Bam! Evo, moj povratak, ne znam koliko nisam bio, pa nisam bio dosta dugo u biti s igrom slučaja, ali evo, 15-16 dana sigurno, morao sam se vratiti ovaj na, kako se to kaže, ono, na visokoj nozi. Domog je Pinterić žive. Bog, bog. Šta ti je to na glavi, no? Pa maska. Šta, kao, aha, ova kao? Za koronu. Aha, a šta si, to je sova neka, šta je? Valjda, da. Aha, vidim da si, malo si napet, ono, kao, zbog prezentacije, vjerovatno. No. Ne, grebe me za oko maska, pa onda ovoga. Da, da, pa evo, evo. E, znaš šta, dobro, imat ću poslije jednog gosta, neću ga vam otkrivati ko će biti ovaj, ali ja sam, sad sam baš pitao Martina ovaj, ali mogu ovako ići, znaš ono, kao shopping centar, da ne možeš ni ući uopće unutra. Da. I onda kao nosiš ovaj, možeš ući. Uopće ne znam koji je, koja je fora s tim maskama, što zadovoljava ovaj, ove koji kažu da se treba nositi, znaš možda? Pa ja bih rekao da te maske služe zato da smo svjesni epidemije, da budemo svjesni da se događa nešto stravično, da ljudi umiru, da je neki strašan smrtonosni virus u igri, jer da nema tih maske ne bi se ništa događalo. A misliš da, ono, da vam reći da maske nisu, da su više kozmetička? Pa mislim, gledao sam ono uvećano na mikroskopskoj razini, ono, ovo je nekakav osnovni vez, a virus je manji od toga, tako da ne znam ono, kako to služi, ono, kako je kapljičnim putem, okej, okay, ali ako se prenosi zrakom, kao što si rekla, se prenosi zrakom, ono, nema nikakve svrhe ta maska. No da, baš sam gledao ovaj, ima na HZZ-u, čini mi se, to sam gledao prije par dana, ali imaju 5 vrsta maski i onda kao koja je koliko propusna i dvije maske zapravo jesu, bi tehnički blokirale bilo kakav virus, ali mislim da one nisu ono, minimalna norma. Imaju ti neke maske da kupite, one baš... Nemam pojma, nisam pratio. Aha, ovo je više tvoje za glaukom i to, znaš, ako te boli glava, oko. Da, oko me, ma grebe me za oko prejako, ne znam. Mene ovo, znaš šta, žile mi na glavi ovako stiše. Da. Ovo, ovako kad stavim, to je ona maska za varenje. Ma ovo mi čak bila fora da idem ovako, kuš, bolje mi ovo nego maska, ali mislim da to nije... Malo ti je zvuk tup kad pričaš tako. Je, yeah. Da. Da, jebi ga. Da. To kad piše, ne piše Ratko Martinović i Marko Petrak. Da. To moram, ne znam gdje je moja. Ja ima, što najgore imao sam svoju, ali sam nosio sam jednu podcast, ali sam bio izgubio. Neodgovorno si je negdje zagubio. Da, vidiš. Ostao ti je trak crveni. Je. Jel je, Martine? Hoće se vidjeti ovaj, znaš kao... A? Pročić. Pročić je, da. Kao, to je rajf onaj, kad u tenisu žena nose pa onda bace u publiku. Znojno. Šta ima je? Gdje si? Gdje si, šta si, kakav si? Pa ono, ljeto je, bez veze, ništa, sjedim, čekam nešto da se dogodi, nemam pojma. Čekam da prođu te sve zabrane, da se počne normalno raditi, te pore ono. Mm-hmm. Kako ti je ovaj, ti si jedan, mislim nekako najbolje da krenemo s time, ovaj, pošto si ti ta jedna skupina koja je najpogođenija sa samim korona blokadom, a to ste ovi, kako, entrepreneur, jel to dobra riješ? Javni izvođači, rekao bi, ljudi koji se bave ono nekakvim ono izvođačkim disciplinama. Meni je već u drugom mjesecu počelo, kad je počelo naš ono priče, te virus, ovo, ono. Već na gažama u drugom mjesecu je bilo osjetno manje ljudi, ono, znalo je onak doći po pola ljudi i takve fore. Pola ljudi, to pola čovjeka, ono? Da, hobbit je. I onda ono, kak je došla to skroz zabrana, onda praktički ne radimo, ono, ona će tamo negdje drugog mjeseca, trećeg. Ne, ono, imao sam možda par gaža, neki onak na otvorenom i to, ali ono, s čim stolovi moraju biti na ne znam koliko metara, za stolom smije sjediti dvoje ljudi, mi ne isplati se raditi sad, znaš, mi ne radimo za 5000 ljudi, pa da sad dođe 2000 ljudi, radimo za ono 100, 120, 30, ono, po nekim kafićima, klubićima i to, znaš, nije to sad, ne znam, ono, nekakva masa, ono, da ti možeš sad i od trećine imat nešto, znaš, tako da, ono, kužim, ne znam, za nekoj festivale i to, da je možda čak i isplativo na nekoj trećini održavati, ali nama nije, ono. Aha, nema ono, nije bilo onih ilegalnih, ne rejvova, nego stand-up komedija. Da, da, u šumi negdje ispuno, ono, da. Koji ekipa te zove kao u stanju, da ti tamo ih ne smijavaš, ono, baciš neke fore. Nema ništa od toga. Nemamo još to razvijeno, to underground komedi scenu, ono. Jel ima to igdje uopće, ali to postoji underground. Ne znam, ali mi je loša ideja, ono. To pa, znaš što najgore sad, kad malo razmišlja, nažalost, uskoro bi to moglo biti ovaj, s obzirom na ovaj prodor političke korektnosti, zadnji put kad su to pričali, ja mislim da je još duplo sad snažnije i da će za par mjeseci biti underground comedy scena. Pa mislim da će se prebaciti sve na online, ono, na internet i to, znaš, jer već sad su me zvali iz jedne emisije u Makedoniji, kao jel možemo izvojiti online stand-up. Znaš, kao ja se snimam doma, oni to imitiraju kod sebe na televiziji, onako mi je bilo kao,
Ha, mislim, možemo probati, ono, naš, kao, ali... Čekam sad nešto da se dogovorimo. A, pa mislim, to je me... I na Netflixu čak što gledam, bude uvijek publika neka polna atmosfera. Pa bez publike je to ono, znaš, mislim, ne znam kako to objasniti, znaš, publika stvara tu atmosferu, ti ono komuniciraš s ljudima u publici, ne da sad pričam u kameru, ono, komuniciraš s ljudima u publici, pa se nešto dogodi, pa reagiraš, pa neko nešto baci, pa reagiraš, pa primijetiš nešto, pa reagiraš, pa ono, znaš, obraćaš se nekome, pa ga pitaš, ono, jesi gledao ovo, jesi gledao ono, znaš, ovako suho doma, znam kad smo na televiziji prvi puta snimali te nekakve stand-upove, onda ono, gledaš kamermana očajnički, znaš, ono, čekaš neku reakciju, on je koncentriran je na kameru, znaš, ne zanima ga što ti pričaš, ono, ti možeš pričati što hoćeš, i onak nema nikakve reakcije, znaš, i onak ti ono, ne izgleda to dobro, onak. Evo, gleda nešto, ti kao snimati gleda na mobitel, ono? Ne, ono, kojiš, on je koncentriran na kadar, znaš, nije na sadržaj. A one fore kad stisneš kao, pa onda se smije publika i to. Da, to smo jednom probali, nije baš bilo dobro. Nije, pa vidim da i čak i ovi koji imaju ove, kako se zovu, prezentacije na biti kao comedy showove, kao John Oliver ekipa, isto su zbog cijele situacije bez publike, pa onda i onak dosta sterilno mi to izgleda. Mislim, da. Inače mi to nije većina mi zna biti sterilno, jer mu to... svaka druga mu je Trumpu, da. I ona koja nije o Trumpu, bude o Trumpu, pa je... To je jedino kod hrvatskih komedija prolazi, znaš da su komedije. Znači, ono, kod ovih sitcomova naših, ono, jedan put sam gledao i mislim si ono kao, ja sam mislio da je ovo komedija, znaš. I onda kao čuješ smijeh u pozadini, aha, je. Jer aha. Da nije bilo smijeha, bio bi uvjeren da je, znaš, najnormalnija serija. Meni nije bilo smiješno baš. Jel me neko tražio, jel ne lipo? Taj je neki džir, ono, nešto, ono, na tim televizijama, što ide, ne znam. Vidim da se žale, da nisam gledao, nažalost, ali, znaš, ovdje kasni gost je gledao to, pa će vam prokomentirati ako je gledao. Otvoreno si, inače, 300 milijuna kuna kao nekakav fond za ove, više se ne nazivaju kulturnjaci, sad se nazivaju estradnjaci, što nekog i poštenije. Jer pojedinci oni ne baš neke veze sa umjetnošću i kulturom, jel ti imaš kakve mogućnosti da se prikupaš na te proračune? Šta ti misliš o tom uopće? Pa ono, mi smo probali kao stand-up komičari, ne samo ja, nego više nas probalo dobiti taj status slobodnog umjetnika i to ti je u principu rezervirano za glumce, pjevače i tako. I onda nema prostora da ti uopće dobiješ mogućnost da te uvrste u te slobodne umjetnike. Jer ono, recimo, meni su poslali uvjete... Evo, Svinke me zove, zajevao. Javimo se da vidimo šta hoće. Sigma na moru, je tamo, sad javit ćemo se šta da. Šta, na moru je druga vremenska zona. Alo, van, šta je? Kaže da se nasloniš da ne valja kadar, vidiš, ja... Ja, evo, vidiš, Marci se sad crvenio, ja na njemu, te šta mu radi, Sinke, evo ti. Šta je smiješno, Martine, šta je smiješno? Aj. Bog, Sinke. Bog, Sinke. A ja, ne, ono, probali smo dobiti taj status slobodnih umjetnika i ovoga, znaš, ono, dobio sam nazad uvjete kao koje bi trebao ispuniti i onda piše, ne znam, 5 glavnih uloga i onak, glavne uloge u stand-up komediji, znaš, mislim, onda ono, moraš nastupati u ne znam koliko kao renomiranih kazališnih prostora, u ne znam koliko uloga moraš imati u filmovima, serijima da bi dobio, jer oni to ravnuju prema glumcima, znaš, to što mi nismo glumci, znaš, druga stvar, ono. Pa dobro, glumio si ovaj. Da. To je među pitanjima, glumio si, pa ćemo i to, imamo dobri dema zapravo, jebate, samo moramo malo sad tu popiti još koje pivo, pa da se da se odzme kontroli, jebiga. Sad ovako, naš onaj polagani početak low rider za volanom, ne. I onda se na kraju, onaj monster truck će biti, šta ti nije baš lagano. Pa nije mi baš udno, kao jebiga. Zbog Sinke to. Da, Sinke voli van comfort zone i to. Da. Da, šta znači pet uloga? To možeš glumiti u Vila Marija, znači Jelena Veljača je umjetnik. Pa mislim da ona ima. Ajmo biti konkretni. Pa mislim da ona ima status, da, nemam pojma. Sad, znaš, to meni je bilo ono, pokušao sam objasniti toj gospođi tamo, rekao sam ono, gledajte, gospođa ono... Severina ima samo jednu glavnu ulogu. Da, to je, ali dobro, zapaženo je bilo. Aha. A ovoga, znaš, zapravo je sporedna. Ali... Sad kako kome je. Ali ovoga, znaš, ja sam pokušao, rekao sam, gledaj, gospođo, ono, ne možemo mi zadovoljiti te uvjete, znaš. I ona ono, kao, to je to, znaš, hoćeš, nećeš, znaš, nemaš, jednostavno nema kod nas opcije da neko to promijeni, da neko napravi da stand-up komičari mogu imati status slobodnog umjetnika, jer tak piše na papiru od prije, ono, iz 1964. i to je to, znaš, ono, i nema sad da neko to promijeni, ono, bilo bi bez veze, ono.
Aha. Bilo bi ono, mora bi neko uložiti trud, znaš, moralo bi se to tipkati iz početka. A mislim bi... da sad nije, koliko sam shvatio, nije sad više u Giro taj status umjetnika, ne kažem mestrnjaci, to može bi bilo ko, može biti ovo... bivši muž Doris Pinčić. Pa recimo, dobro, ne znam ko ulazi u tu kategoriju. Bivši muž Ane Bučević može biti. Ali ovo je onak nama bilo dosta bitno jer ono, znaš, mislim, pazi, ti ono sve moraš sam, ono, moraš sam plaćati sve te doprinose, to preko obrta, preko onoga, neko sad isto to radi, samo, ne isto to, ne bavi se komedijom, nego naš. Nečime i on ima status slobodnog umjetnika, ima sve te doprinose pokrivene, naš, ono, sve nešto. Nije mala stvar, naš, ono, ignoriraju nas, zato što nas nema puno i zato što je to za njih očito nekakva grana izvedbene discipline ili umjetnosti koja je ispod valjda ono, neke razine koje oni žele pokriti. Ono. Pa dobro, kontam nekako da bi pojedinci neki dobili ovaj. Status, probali smo s više strana. Ivan Šarić, bloger Krule. Pa ne možeš ako nemaš te uvjete ispunjene, znači ne možeš dobiti ono. Misliš da ni oni ne mogu čak? Pa mislim, ako ima glavne uloge u nečemu, onda može, ali ne znam di ima glavne uloge. Ono. Mislim, ako se baviš samo stand-up komedijom, nemaš glavne uloge i ne nastupaš u renomiranim kazalištima, nek nastupaš ono po klubovima i ono, takvim mjestima. A oca ti sin, oni jesu tu glavna sporedna uloga. Jel to bi se mogli kao nekako... Mogli, da. Da. Oni bi već mogli. Znači, ajmo reći, tehnički ti bi trebao napraviti nekako čisto fejkat, nekakvu dramu, bilo kojem kazalištu. Makar pa niko ne došao da bi... Pa gledaj, ali oni ne fejkaju, oni rade... Ne, oni ne fejkaju, oni rade super i budem publike puno. Ne kažem, pa bili smo na predstavi. Da, bili smo na predstavi i super predstava. Nego hoću reći da možeš, tehnički bi mogao fejkat bilo što. Pa dobro, znaš sad... Kako se zove onaj film, recimo, koji smo mi veliki fanovi, ovo je top preporuka publici. Ovaj hrvatski film, kako se zove? Joj, Kalvarija. Kalvarija, da. Evo, Kalvarija, najbolji hrvatski film svih vremena. Top preporuka. Mislim da je to postavilo temelje za Krv nije voda, onak. Mislim da, ovo, Krv nije voda, mislim da to je ono... Krv nije voda je ko treperi za repo. Da, znaš, ovaj... za Kalvariju je Krv nije voda čak možda... Da, to je teško komercijala. Krvnje, Karlarija je ono underground. Da, ali ono hardcore. Ono, hardcore baš, underground. Šuti glupačo! Glupačo! Ona, ja sam zbog tebe jela zemlju i crve. Znači, super je ono, najjače ikad. Ono. Mislim, a neko nije gledao Karlariju ovaj... Ne znam uopće, prepoznaš jednog onog glumca što je kao s onim dva muškarca u krevetu što ga ona zatekla. Ali mi se čini poznat. Pa to svi kažu, ja ga ne mogu svrstati nigdje. Ja, ali poznat mi po izgledu, ne po... Svi kažu kao to je poznat glumac, ono ja ono velo ne mogu ga svrstati nigdje. Mislim, gle, kad gledaš te hrvatske filmove, ono to je onak, meni to nije čak toliko odskakalo od tih nekakvih hrvatskih filmova. Ha, je, nemoj, ipak malo je. Ajde, kad on dođe, ohoho, ona je nevina, dođi mačkice, primi ga u ruku, znaš, nešto onak, baš je bilo ono, znaš, kao... To je to, znaš, to je hrvatski film, ono, znaš. I što najgore, imaš taj klip jedan koji je ono brutalno popularan, ali cijeli film je zapravo dosta dobar, znači... Taj... Ja sam probao gledati, nisam uspio, znaš, ne, ono, taj klip je super i taj klip sam pogledao 100 puta i taj to. Klip se, ali film se isto, znači, kada kuće, zato što smo mi taj klip gledali kao nekakav najbolji, ali u biti cijeli film ima te svoje... Ima trenutke, ali nisam uspio dalje od nekih 10 minuta, ono, bilo mi ono, kao jedan život imam, znaš. Dobro, ja sam gledao dosta loših filmova, priznat ovo. Ali ovo je top of the pop. Ima jedan kao kultni film, Forbidden Zone se zove. To je kao neki kultni, bizarni film. I onako, u par navrata sam ono, baš bio ono kao, gle, ono, idem, sad prisilit ću se gledat ga, znaš. Ne možeš, fakat, ali ono, dalje od 7-8 minute ne možeš. Ono, jednostavno, onak, koliko god se trudio, koliko god pokušavao, ne ide dalje od jedne te scene, je ono, gotovo, znaš, ne možeš odustati, ono, ne možeš dalje, ono, moraš odustati, ono, znaš. Da, dobro, ali problem je što mi, zapravo, kad bi gledao, nema dobrih filmova, generalno dobrih filmova, većinom su loši, što si sam rekao. Mislim, iako meni Kalvarija onako, zlatni standard lošeg filma, ali ima je stvarno lošeg. Pa da, ali Kalvarija mislim da nikad nije bila taj neki mainstream ono, filma u Hrvatskoj. Neki iz 96. filma. Ne, nemam pojma, ono, neki tak zgleda iz 90. Ono, ali, znaš, ono i naši filmovi koje snimaju, pa ono, ja ne znam, znaš, da nitko ni u jednom trenutku nije tijekom snimanja to onak rekao, ljudi šta radimo tu, znaš.
Ono, ali dobro, oni imaju status umjetnika, nema se zabavati. Pa oni imaju, da. Ne, pa bilo je nedavno, je bilo ono, čitao sam kao članak u novinama, kao čovjek kaže, bio sam sam u kinu, on je kao filmski kritičar. I onda je ušao još jedan čovjek i kao mislio sam si ono kao ajde, barem jedna osoba ispala da je taj drugi isto filmski kritičar. Znači jedine dvije osobe koje su došle gledati taj film su filmski kritičari. Film je toliko loš, kao na promociji filma je bilo manje ljudi nego koliko je sudjelovalo u snimanju filma. Znači, ne znam, bilo ih je sto... Ovaj, ali druže Tomaš što je dobio glasova manjeg što ima člana obitelji, ušao sam ovaj. I o tom ćemo kasnije. Da, i o tom ćemo kasnije. Ovaj. Vidio sam jednog Indijica kao ovak tužnu facu ima i kaže kao, imam 13 članova obitelji, dobio sam 8 glasova. Ajde da se vratimo na filmove. Ovaj. Ajde, znaš šta, pa dobro, ne mogu sjetiti nekog dobrog filma zapravo, jebiga. Ima sad ovih. Pa da, ima, većinom su baš onako morbidno loši i to se milijuni ulupavaju. A na šta je ono, kod nas ono... Jako je, još, sorry, da prekidam pa ću nadovezat, mislim da su nepravedno ovaj, mislim, generala definitivno film, jedan najbizarniji koji sam gledao, ali i ovi Bitka na Neretvi su nepravedno, ja ne znam zašto ljudi govore da su dobri filmovi, pa to je tako, to su epski trešavi, ovaj, znači, meni su to filmove koje gledam i smijem se, kad sam bio dijete sam gledao i smijao se. Gle, znaš šta ti je to, ono, oni gledaju kao tu je bilo jako puno statista, ono, poznati su glumci, da, ono, još gore, tim gore, evo to. Ja, nema, 100 milijuna eura, dobri glumci i takav treš. Kad Yul Brynner glumi onog harmonikaša, kao i onda ono, kao on diže u zrak most i onda ono kao, ljudi, on ima tifus. I onda on onak naš, na engleskom valjda priča, ovi su sinkronizirali, onda, ja nemam tifus, znaš, onak, ali ono, to je onak, baš je loše, znaš, onak, to je ono, onak, jako je loše, ne znam. No, dobro, ovaj što glumi, Tita priča pojednako loše hrvatski koji Tita. Kako se zove, onaj... To je... Barton, ovaj, Barton, da, on je ono kao... A, mislim, gledaj, to ljudi cijene... Ali dobro, ti tu svaka čast stari lizac uzeti te glumce da bi mogao tamo Sophie Loren štipat za šupak i to. Da, ma mislim, kao čitao sam onaj jedan pobio, ja mislim onaj neki dokumentarac, onaj neki partizanski film i onda su pričali kao što je on radio, on ih je vozio helikopterom, onda su svaki dan nešto cugali, žderali, naš nešto ovo ono. Oni su ono došli tu bit ono, kao... Pa koji danas u filmovima hrvatskim, realno, ja sam čuo šta se tamo događa. Ma ne, ali mislim, nikad se tamo, lajne koke, neki skupi viski, a on još 20.000 dnevnica, pa evo, tako bija glumio. Znaš što je meni, ono, kad vidiš te cifre koje se daju za te hrvatske filmove, to su onak brutalni iznosi, to je ono, mislim, brutalni iznosi za naše pojmove. A filmovi su užasni, znaš. I onda ono, onak, na što oni potroše 10 milijuna kuna, ono, u tome, da to tak na kraju izgleda, ono. Znaš, i onda ono, skužiš da je, ne znam, catering po danu, ne znam koliko tisuća kuna, pa da su ovo, pa da je ono uzeo novce, neko koji je trebao napraviti neku glupost, sitnu, i dobio. Jedan put sam dobio, ovoga, radili smo nekakav, prijavljivali smo nešto na HRT i dobio sam popis od jednog drugog projekta koji su oni predali, kao da vidimo troškovnik. Ja mislim da je bilo nekakvih 90.000 kuna za šminkericu. I onako mi je bilo, čekaj, šta? 90.000 kuna ono uzima za i sad ne za, znaš, za nekakve maske, krv, zombi i nešto ovo ono, nego ono, naš puder. Za puder da ti svjetlo ne lupa, znaš, ono, da, ti se ne, da ne bude ocijen. A dobro, ja mislim da oni izlače pare tako. Ovaj. A to ti je, kuć, znaš, i onda sjeću ono... Sjeću samo kauboj da je bila neka afera, da je pol milijuna kuna, mislim sad ne sjećam se dobro, neko igralište školsko. Kao plaćao znam školskog igrališta pol milijuna kuna i tako neke perverzije. A kuća, nije da potrošio 10 milijuna, na šta da potrošiš? Na ono, mislim, na ono, glumci nemaju neke ogromne honorare, sad je to ono, hollywoodski pa da dobije 5 milijuna. Dobro, digli su problem, generalno digli su cijenu svima, znači ti sad šta god hoćeš napraviti kao nezavisni filmu, ne samo, nije problem što oni izvlače, ajde, ok, kradete pare, svaka čast, krajite, ako smo budale da plaćamo, vi nas krajite, ali problem što su digli početnu cijenu proizvodnje filma, da tako da neki neovisni koji ne uzima pare od države ne može uopće pokrenuti ništa, jer ovi digli nos, ono, gled, da desetke tisuća neće izvaditi hitovan. Mi smo kamo... sad probali snimiti par filmova, znaš, ono, imamo nekakve scenarije, sam napisao nešto, pa ovoga smo, ono, okupili smo neku ekipu, probavamo nešto snimiti. I tu nisu prniči, nisu. Pa neki možda, znaš. Ne, ovoga, znaš, ono, ovoga, ljudi neće raditi za nekakve cifre koje su ispod tog nekakvog prosjeka na kojeg su navikli, a mi to nemamo. Mi ne možemo platiti, ne znam, znaš, nekakve abnormalne iznose za ovu šminkericu, mi ne možemo platiti, znaš, ne znam koliko ono po danu za tonce, za ovo, za ono, a oni mogu jer im država plaća. I bez obzira na to što su ti filmovi loši, oni će dobiti te novce jer imaju nekakvog tamo vezu, štelu, nešto imaju na tim ono, natječajima. Ja sam jedan natječaj uspio dobiti.
Znači, to ne na svoje ime, a ovoga... Morao sam... Ovo je razotkrivanje. Ali ovoga, ono, uspio sam jednom dobit. I ono, dobio sam dobre kritike, ono, super je sve prošlo, sad smo rekli kao ajmo to snimit. I ono, gle, jako je teško doći do mogućnosti da se snimi film. Ono, jako je teško doći. Koliko uopće košta sad nekakav početak snimanja, ono? A dobro, gle, to sve... Mislim, ima vjerojatno i mlađe ekipe i koji bi htjeli nešto snimati. Pa je, znaš, ono, da se srednja ovaj film što smo gledali sa Čurkovićem, kako se zove? Ono, Zagrebački kvinoci. Da, Zagrebački kvinoci, to je ekipa, dečko studira neku režiju u Beču. Ekipa došla i snimila film. Svi Sverna, tak nešto. Da, snimila je film, ono, ajmo reći, amaterskom okruženju, ali nije to tako loše. Kakvi su drugi filmovi? Ma ne, ovo je super, ja mislim. Ne, onak, taj film kao prvo, ono, mora se pohvaliti, apsolutno, jer su djeca, ono, studenti. Da, kao, ako imaju 16 iz djeca. Pa ne, da. Ne, ono, klinci Age of Consent, od 18-19 godina su snimili film, znaš, ono... Svakam čast. Svaka čast, znaš, ono, i taj film ne izgleda tako loše, nego jednostavno... Pa nije uopće solidan film, mislim, za djecu je da si ono zabavan. Ajde, znaš... A, dobro, sad je ga. Ono, tipa, ne mislim na izgled, na vizualno, ono, kako to izgleda, super izgleda, sve vizualno, znaš, sve, ono, negdje sadrženo jedno. Pa scenarij malo kaska, ali jebi ga, šta ono, se ne tipa, vezi. Ono, klinci, ono, kao idu u klub. I onda ostave novce, flaše s osobnom ispred kluba, odu na 4 sata u klub, vrati se nazad i onda im nema flaša, znaš, onda kao to je zaplet filma. Ona, gle, mogli ste se malo potruditi, znaš. Dobro, onaj stan mi je otkriče, negdje u centru. Dobro, da, onaj stan je super. Mislim, ne, film kao film, mislim, stvarno svaka čast ekipi da su snimili taj film. Ja sam čak i bio jedan dan tamo, išli smo vidjeti kako to izgleda, kad su oni to snimali. To je bilo ono, oni su imali kompletnu opremu, to je bilo milion statista, milion ljudi, znaš, to je bilo ono, okej. Okay. No, to je taj, zato sam to naveo, znaš, to je taj entuzijazam, znači, da, ekipa da. Ima kameru, ima, uči ono, neko sa škole, neko s interneta, ali ti doslovno sa ovakvim procesom snimanja filmu u Hrvatsku ubiješ entuzijazam klincima. Ko će snimat, vidi ovo smeće koje dobio pare i onda s druge strane ubiješ mu entuzijazam jer zna da ne možeš ti pokrenuti. Pa da, da, ali mi se sad trudimo, mi smo sad ono probali smo skupiti nekakvu ekipu koja nije toliko ovoga u tom nekakvom nabrijana, znaš, da se sad mora dići 10 milijuna kuna. Ja sam s tim filmom koji mi je dobro prošao, sam otišao u jednu produkcijsku kuću i oni su rekli super, može snimamo, kao, sviđa nam se snimamo. I ono kao odlično, kao kad kreće snimanje, kao iduće godine u 6. mjesecu je prvi natječaj za nekakve europske fondove, onda je u 7. mjesecu natječaj za nekakve domaće fondove i ono kao, aha, kao godinu dana ćemo čekati kao natječaj, onda ćemo čekati još 6 mjeseci rezultate i onda možda ni ne prođemo, ko što je nismo prošli, i na kraju je to otpalo, znaš, jer oni moraju raditi ne znam koliko milijuna kuna. I sad smo ovaj put išli ono kao u stilu, ajmo probati s onim što imamo. Znači, ono, našli smo ljude s opremom, našli smo super glumce, super glumačka ekipa, profesionalni glumci, ono, ljudi koji ono, glume u hrpi filmova, serija, sve, ono, svi su zainteresirani, dopalo im se sve. I kao idemo sad to napraviti, znaš, ono, idemo sad to napraviti, ali opet, velim, ne mreš ti doći nekom ko je tonac i reći mu, bure, zajmo snimat sad to, naš prvi put onak za kikiriki, pa ono, znaš, jer čovjek je profesionalac i hoće novce, hoće biti plaćen za to što radi. Mi, ono, mi smo entuzijasti, znaš, ali on koji je profesionalac nije entuzijast, on hoće dobiti novce za to, znaš. Ali ono, velim, gledaj, ovi klinici su napravili super posao i vidi se da se može to napraviti, i film je bio u kinima, i sve ono, evo, meni je malo... I bio je hype, ono, hype, pa bio je ta jedna lijepa riječ koja je ovaj koju smo nekaj sprdali, da, ali bio je baš dobar imali hype. Imali su dobru promociju, sve jedino, evo, ja bi ono sugerirao bi manje psovki u filmu, jer je više od pola, ono, koliko sam skučio, same psovke. Ono. Dobro, ja čak i ne mora biti manje psovki, nego da budu psovke koje su realne u svijetu, ne da se psuje radi psovanja. Da. Znaš, ono, psuje da ispane, ne se kuća, a dobro, to su, znaš, klinici, pa ono, znaš, pa im se prašta, ono, koliko sam čuo, ono, to je možda bilo i malo djelomično posljedica nekakve improvizacije teksta i to. Ali ono, znaš, bila je neka situacija, ne znam, cura lijepi poster i ova kao, a znam zašto lijepiš poster, jer ti se sviđa taj pjevač i ova ono, kao, znaš, ono, kao, ono, onak, ne čuješ to inače, takve psovke, znaš, ono, onak, ne čuješ to ispred dućana kad dečki piju, ne čuješ. Ne, uopće, znaš. Neću. A to je iz prošlog podcasta si ovaj naučio.
da nema psovanja. Da, ja se ne sjećam puno prošlog podcasta, tako da. Da, pa to je ja isto tako, da. Ja to uvijek kažem, pa onda, znaš, nemam toliko kritika na svoje vođenje. Kažem, zaboravio sam i to. Sjećam se... Ne sjećam se ko Luka Modrić. Sjećam se iz prošlog podcasta da smo imali dosta pogodaka u vezi korone, evo, znaš. Ono, jer je bio taman... Taman je bio prije početka korone i ono, to što smo mi izgovorili tamo, koliko se sjećam, je bilo dosta pogođeno, znaš. Da, pa je istina, ali dobro, mislim da to je bio, da, pa, znaš šta, gledam ono, još nekako, i ovi koji su fulali prvi, ja bi čak tolerirao, ne bi dva tjedna bi rekao nekakav, ali bi čak dao mjesec dana, ali iznad tih mjesec dana, ovo sve što se događa kasnije, mi ono, apsurdno, baš sam neću stavio da ono, neki status, kada znanstvenici postanu influenceri, svijet postaje reality show. I čini mi se da tu ima nekakvog ono... Tu sam nakao epski citat od mene. Ali koji znanstvenici, znaš, određeni. Jer ima znanstvenika, ko što je one, ne znam, Sladoljevi i ona Gajski, to koji priča u drugu priču. Znaš. Pa dobro, ovi bliski stožer. Pa to je. Znaš, ali ono, meni ono, baš sam neki dan s friendom se dopisivao i onak napišem mu, zamisli da prošle godine, znači 2019. da sjedimo u 2 sata ispred svih mogućih televizija, ispred svih mogućih portala i pratimo izravan prijenos nekakve posebne preskonferencije posebnog stožera oformljenog za posebnu kriznu situaciju u kojem su ne znam kakvi stručnjaci i da nam frajer dođe i kaže imamo kriznu situaciju, umro je kronični bolesnik od 101 godine starosti. Znaš, ti si to gledao stvarno? Ma dobro, kažem, ono, dopisivo sam se s njim, znaš, kao, ali rekao, znaš, ne, sad šalu na stranu, ali mislim da su rušili rekorde gledanosti HRT-u s tim. Pa dobro, ali hoću ti reći, mislim da je prošle godine neko došao i rekao, ej, kao, moramo biti na oprezu, umrla je osoba od 101 godine starosti s kroničnim bolestima. Pa jel bi, znaš, jel bi itko reagirao na to u stilu kao, moramo staviti, ne znam, maske. Ali reći tebi sad ovi, dezinficirati ruke, nemam pojma. Znaš, kritike odmah. Mislim da ta cijela priča, ne samo u Hrvatskoj, nego i vani, da je dosta polarizirala javnost. Znači, sad čak da ne idemo suštinu što su govorili, nego dosta mi se čini da su bacalo se bombe. Čak u Americi najviše, Fauci ekipa, bacio bombe da polariziraju javnost. Jer ono što se meni čini, izborna godina u većini zemalja, i nekako, jednostavno, bacaju jedne na jednu stranu, druge na drugu. Pa dobro, ja vjerujem da HDZ ne bi imao ovakav rezultat da nije bilo to s tim stočnom, gdje su oni pobijedili smrtonosni virus, znaš. Pa ja sam siguran da ne bi imali, da, pa, ali mi da bi bila veća izlaznost ova. Pa nemam pojma za izlaznost, ali pretpostavljam da ne bi ovako bilo, znaš, ne bi Rulja došla i rekla ovi su nas spasili od sigurne smrti, jer je bilo najavljeno da će ne znam koliko postotaka stanovništva umrijeti od te bolesti, znaš. I na kraju gledaš ko je, mislim, kao kad gledaš ta izvješća sa vijesti, ko je umro, umrli su ono 92, 4 godine, 96, pa 120. godište, pa ovo, pa ono. Znači umiru ljudi koji inače umiru, pokojim duši i žao mi je svake osobe koja umre, znaš. I znam da njihova obitelj nije sretna jer su oni umrli od bilo čega. Ali to što su oni umrli nije izvanredna situacija. I onda ono, kao imamo ne znam koliko oboljelih. I onda sjećam se da smo pričali to zadnji put nešto i onda sam, povukao sam paralelu s onim H1N1 kad je bila ona svinjska gripa 2009. I tad su rekli da je umrlo 100 i ne znam, 5 ljudi od te svinjske gripe, 50.000 je bilo zaraženih tada. I onda su naknadnim nekakvim istraživanjima išli su provjeriti od čega su stvarno umrli ti ljudi, koliko se sjećam, bilo je da su jedan ili dvojica možda stvarno imali tu gripu, ostali su bili ono, kao kad god neko umre, reci da je umro od toga, doviđenja, znaš. I to ono, rekao sam to u drugom, kad smo bili, ono, prije potresa smo bili, znači 3. mjesec. Što ne znam, bilo prije potresa. Prije potresa, prije ja mislim da je bilo 2 dana prije potresa, ali tak nešto smo mi bili. Da, ne znam sad to. I ovoga, bili smo Elvis i ja, ono. Ne, to znam da ste bili vas dvojica, ali ne znam da je bilo 2 dana prije potresa. Ja mislim da je. I onda ovoga... Nisam baš toliko prokis da zaboravljam stvari. Ono. Pa dobro, ja se sjećam se slučajno zbog potresa, se sjećam, inače ne bi sad baš pamtio datum, ono. Ali ovoga... Ono, mi smo tad rekli, ono, kuć, trpat će sve pod
koronu. Trpat će sve smrtne ispale da stvarno rade. To u Velikoj Britaniji su žrtve prometnih nesreća trpali pod žrtve korone. Da, ja mislim da su tamo zabranili zakonski da objavljaju. Kužiš, znači ono, tog je bilo svuda. Znači to su radili zašto? Zato da bi stvorili dojam da se stvarno nešto događa. Zato imamo maske na licu, zato da imamo dojam da se stvarno nešto događa. Da nemamo maske, ne znaš nikog ko je bolestan. Ne vidiš da se nešto događa. Znam, evo. Kod mene u haustoru su bili dvoje, znači ono, sad možda nije baš najbolje da pričam, ali iz mog haustora saznao sam slučajno od susjeda da dvoje su u izolaciji od korone, da im je potvrđeno pozitivno na koronu. Bili su u izolaciji, ljudi hodaju najnormalnije po cesti. Ja znam ono slučajeve, ali ne znam sad ni jedan prejak slučaj, ali znam ono kad su hroptali, ko hroptanje, ko na gripu da imaš, da nije, nije sad bilo ono, imaš, ali jebi ga. Imaš na YouTube-u onog nekakvog tipa koji kaže da je prebolio to u jedan dan. Ima par ono ljudi koji su kao se snimili i ono rekli, ono, imao sam to, potvrđeno mi je da imam, bio sam pozitivan na testu, malo smo imali temperaturu i prošlo je u jedan dan. Znači ono, mislim, klasičan nekakav taj slučaj. Pa dobro, mislim da je predimenzionirano generalno, ti možda će reći da nije bilo toga, ne znam, ja bih rekao da možda ima, vjerovatno da ima, ali da gle, je predimenzionirana priča, ali ne znam koja agenda je, to me zanima. A gle, ja bih rekao da je isti slučaj koji je 2009. Znači, ono, oni su nas pumpali, su nas da umiru ljudi. Ja se sjećam da 2009. je bilo opet novi slučaj, umrli ljudi. Umrli ljudi, stoji nešto, ljudi su proglasili da je umrlo od svinjske gripe. Tada je 50.000 zaraženih i šta se dogodilo? Ptičji grip, ono, YouTube, svinjska gripa u Srbiji. Da. Grip. I šta se dogodilo? Tadašnji ministar se išao cijepiti javno, doveo je svoju obitelj, cijepili su se javno i naručio je, ja mislim da je bilo 1.200.000 ili tako nešto cijepila. Šta se dogodilo sad? Aha, ovaj Milinović, to je ono da, kao... Da, kad se cijepio ono, kad je... Pa i onda nije zna se što te pare, šta je se dogodilo s tim parama. Pa nešto kao... Neke bilo, muljađe, nekada ne, zelska. Odkazivano je bilo nešto ovo. Ali šta se dogodilo sad? Ista stvar. Znači, pumpali su priču ono kao, joj, virus, ono, sretni ste da ste još živi, kao ovo ono, ali imamo sreće, naš spasitelj, ne znam, je naručio milijon i pol cijepila. Ali nisu cijepio, sjeća se da su onda promptno skoro izbacili cijepivo, sada je mogu da treba. Pa sad, pa dva mjeseca je prošlo. Pa nije još nema cijepiva uopće. Pa dobro, ali sad su ih već naručili, on je već ono rezervirao cijepiva, nemam pojma. Znači, brinem da je to ista stvar. Znači, ono, ista situacija koji tada. Ono, imamo nekakvu kao kriznu situaciju, ali nema veze, imamo cijepiva i to je to. Znači, ono, mene je išlo na živce, ono, u drugom i u trećem mjesecu, kad su ovi nekakvi razni teoretičari, naš zavjera, ono, ti paničari, kad su počeli s ono, pobit će nas, uzet će nam imovinu, ovo je kraj, zatočeni smo u kućama. Sjeća se ono kad je vojska kao trebala doći američka, pa je onda zauzela su Europsku uniju. Jo, je. Pa ne, ja sam jedan pot nešto jedan status i žena ozbiljno. Pa to nije ni bilo na kraju ovaj. Odgodili su od vježbe te. Naši idu na vježbe, stenkovi po Njemačku. FEMA kampovi, znaš, ne znam kada se nije bilo. Znaš, sjećam se ove jedne žene koja je imala neki status i napisala kao, s obzirom na to smo zatvoreni u kućama, kao ostaćemo bez D vitamina i postaćemo malaksali, kao nećemo se moći braniti kad nam upadnu u kuću i počnu nas odvojiti. Za nema balkon je. Pa ja rekao kao, pa što nemaš prozor, balkon, krov, dvorište, nešto, znaš, pa izađi na sunce, pa nemaš, ne mraš u roletama, imaš spuštene rolete i doma u mraku biti, ono. Da, virus. I ono, znači, to su bile takve nisam, stvari. To nisam čuo čak. Ne, ovaj. Bilo je, pa ja mislim da čak i ovaj jedan poznati komentator, društveni, da ga ne spominjem, bez veze. Ne, spomeni ga. Mislim da je Marko Francisković snimio neki video o... Ja sam mislim da je Miletić, ovaj... Ma ne. Ovoga, ne. Reptili kaže da tebi Miletića moram dojesti u gosti zajedno. A mislim, gle, i kaj bi radili tu? Znaš, kaj bi radili? On bi rekao, ljudi, zemlja je okrugla. Znaš, i to je to. Znaš, i sad kaj da ja se... Znaš, kaj da mu ja, ono, kaj da ja kažem na to? Znaš, a ne bi bio... Uvijek da sam u Sabor. Da. Aj prije, Francisković. E, i ovog i on, ja mislim, isto radio neki video. Da, moram gledateljima, treba nam je biti Natko Kovačević ovaj mjesec. Evo, želimo mu sve najbolje, imao je ovaj... prilično tešku situaciju sa zdravljem i kažu želimo mu sve najbolje. Znamo da će se vratiti ovaj jače nego prije i doći nam u goste čim se oporavi. Natko, puno pozdrava i od mene. Evo, drži se čovječe. Čekamo da ozdraviš i da dođeš tu. Ajde, nastavi. Ovoga, pa mislim ono, imaju taj neki, ja mislim video nešto isto tak pričao o D vitaminu, naš, pa mislim ono, ono, ljudi stvarno nekad pretjeraju u tim, ovoga, u toj panici, u tom paničarenju i to.
ovoga, i ono, znaš, čitao sam te statuse, ono, imamo još mjesec dana, osvijestite se, pobiće nas. Nek' se mislim, pa dobro, di ste bili 2009. kad se to isto događalo? Prok je bio na Božić 2009. Da, da. Znaš, di ste bili na 100 tih slučajeva prije? Znaš, znamo da se to događa, znamo da im je cilj prodat ta cijepiva ili nešto napraviti. Sad, oni, ono, kao sad će nas prisilno cijepiti. Neće. Dovoljno je da se ta cijepiva kupe i ko hoće uzet će ih, a koliko znamo, prema onom cijepljenju protiv gripe, ima jako puno ljudi koji se dobrovoljno cijepe. Prema tome neće nas niko prisiljavati da se mi cijepimo, ima ih dovoljno koji sami to uzmu i to je to, ostvarena je agenda. Pa mi znači putovnicu ćeš morat staviti da si cijepio se. Pa mislim, znaš, to su sad neke priče, nećeš moći ući u Švedsku, nećeš moći ono, vidjet ćemo. Evo, ja bih rekao da se to neće dogoditi. Ono, pa bilo bi super da se ne dogodi. Ne, ja ono, onak, evo, znaš, ono, da sad, ne znam, se idemo klajiti, rekao bi neće se to dogoditi. Mene su pitali, ovo, ne znam, vjerojatno su i tebe, ali ćeš se cijepiti, ako... Pa ja kad slojim nogu, ne idem kod doktora. Kako da se cijepiti? Cijepio zadnji puta, 98. je. Ma, ono, ja sam, ono, evo, moram priznati, jednom su me, mislim, nagovorili, pas me ugrizo. I... Antitetanus, to sam ja. Da. I onda su mi kao tamo, ako ti sad ovo, ako ti sad ono, nam je bilo ono kao dobro, ajde, daj, znaš, onda, da ga skinem tamo. Kao možeš jesti smeća sad kad se cijepi, pa znači sam bio i smeća. I to je bilo, prije ono 10 godina. Kao, baš hvala je. Bilo mi ono kao okej, okay, ajde, onda mi je ono kao jer sam ja nešto kao, catch me, ono nešto kao cijepi. Kako je te pas, tvoj te ugrizo? Ne, ja, moj pas se potukao s jednim psom. Ali taj je bio neki mali, znaš, i moj pas bi ga, ono, rastrgao bi ga, znaš, i ja sam, ono, u principu držao svog psa da ne ubije tog drugog psa, ono, znaš, i onda sam, ono, guro... A to je čojstvo, a ne, nije čojstvo, ništa. Ne, i guro sam tog malog psa, ovako, znaš, dao kao daj, ono, odi, ono, i kao kak sam klečao, to jest kak sam bio nisko, mislim, to je idiotske priče, nema neću ne pričati. Ovoga. Ne sad kad si krenuo, evo, ne znam. A ne, ono, debilna je priča. Ne možeš sad tako, i drugi počne s pričom i onda stanu i ne želiš pričati to. Ne možeš sad, moraš nastaviti ovaj. Moraš, ajde sad, i ugrizo te pas. Ajde, idemo se vratiti, evo. Ugrizo me, zapišu me ugrizo. Znači, ja sam ovako... I didn't see that coming. Ovak sam, bio sam dole, kao držao sam svog, ovak da ne ugrize ovog i gura sam ovog. Kuć. I ovak kao kak sam gurao ovog i držao svog, i u jednom trenutku je moj bio lud, ovo hoće ga ubiti, znaš. I ja ono kao onak držim ovog mog s dve ruke, kao daje ono mali, i kao i mali se zaleti drito mene, znaš, drito. Ali ono kak sam bio dole, kuć, dovoljno je bio mali, i ovak, tup, znaš, i ja ono... Ja, zagrizio se drža? Ja, zagrizio, džubre je zagrizlo i ja ono... I drža se? I ja ono, ustanem i visi kreten, znaš, i ono, bilo sam ga 200 metara bacio, jebate, znaš, čupao sam ga i hitio sam ga na 200 metara, jebate, ovaj njegov tam, taj vlasnik, ja rekao, mam, znaš, ono, bilo je ono, i kuš, i vidim... Skoro si opšao sada, da, se održavaj se. I bed mi je bio, znaš, bed mi je bio, ono, kaznam, jebate, kaj je napravio, znaš, neću da neki bed bude. Sam morao ići na... Što ti je bilo sa kitom? Krvarila je jebata, ono. Morao sam ići... Išao sam na traumu jebata, znaš ono. Znaš koji je to bio užas, znači to... Ono, kao dođeš tamo i onako sve žene su unutra, znaš. I kao i sad... Trebaš nabriti odno film, evo te. Na ulazu, ti moraš doći na ulaz i moraš reći kaj ti je, znaš, ono. I sad ja dođem i ono rekao kao ugrizo me pas, dobro, super, žena profesionalna, full. Kao ono, dio si ugrizo. I ono kao, ono, znaš, zasplovilo, kao. I žena ono, kao, znaš, ko da sam rekao, znaš, ono, tipa, ono, malo me boli grlo, žena, ono, super, nema problema. I kao tipka to i kao odite u čekonicu. I ono, dobro, znaš, ono, ajde, znaš, neugodnjak mi je već, neka me boli, znaš. I ono, i uđem unutra i ovoga, i stojim tamo u čekonici. I ovo, znaš, ono, znaš, sve si nešto, on tam si polomljeni, nešto ovo, ono, kao. I sad ovi onako otvaraju vrata, kao, go je Pintarić, kao. I ja ono, kao, ne, zašto sam došao, znaš, ono, kao. I ja ono, kao, ja sam, kao, i one, ovak jedno se naviruje iza vrata, kao, go je, jebe. I ono, kao, uđem unutra, reku, dajte, znaš, recite kada napravim, to ću ja sam namazat. Ne, kao, moramo mi, kao, mi smo profesionalci, znaš. Ja reku, neću, znaš, ne pada mi na pamet, jebi ga, znaš, ono, kao.
I one ono kao ne, kao dajte to vidimo, znaš nešto ono, onak, neću, znaš, ne može, znaš, rekao, gle, ima ugriz, zubalo je ostalo utisnuto, znaš, kaj je najgore od svega. Ono, to je bilo isto ljeto, kuš, i onda onak, znaš, dugo se vidilo, mjesecima se vidilo. A koji pas je bio? Ma neki mali, ovako. Znači, to je felacija zapravo bio, ali nije. Ma, joj. I tehnički je. I hlače mi je podero i sve, to se, znaš, ono, vidilo se sve. I ovoga, i ono, kao daj, nemojte me, znaš, recite, daj, ono, šta je taj neki jod, nešto, namazat ću ja u redu. I ono je ono kao, ne, i najgore, ono, od svega, ja ono kao, neću se skinut pred vas, tri, ne zanima me, znaš, nešto kao, okay, ovo. I one zovu muškog doktora, ne. I kao ono, valjda će biti lakše pred muškim, znaš, i dođe tip i onak tip nadrkan uleti unutra, kao... Nadrkan? Da, kao, kaj je bilo? I ono, ma ništa, znaš, nešto ovo, ono, bez veze, došao sam tu, znaš, vidjeti ili sve u redu, kao ovo, ono. I on... Ovo je legendarna priča. I onda on traži da njemu pokažem, znaš. I... Njemu se svidjelo što je vidio. A, da. I tak. A bolje kada je radio nekakav zahvat, nije? Nije on, znaš, nego je sestra jebote. A morao biti u erekciji ili onako... Šta je bilo bolje za zahvat, da je erekcija? Ma, to je ono, ne znam zašto to uopće sad ispričao, jebote. Ono, što je, to je jedno onak dosta traumatično iskustvo, gdje ti onak, znaš, imaš tri žene koje hoće vidjeti. Znaš, dosta onak bilo, rekao su doći za dva dana na pregled, rekao dodao. Da ne znam kako smo uopće došli na ovo, ali evo. Da, ne znam, ovo da. Ovo je dobro završilo ovaj. Možda te čekala buduća žena tamo. Znaš kaj je ono, ne ti objasniti kako se... Znači, jel imaš trajne posljedice? Ne, znaš kaj imam posljedice od ono, onak, bilo mi ono... bed jer se skupio, znaš. Aha. Ono, onak, preposljednje mi je skupio se, znaš, bilo ono, nije ovakav inače, to mi je bilo, znaš, ono, kao, bilo mi ono, a ono, onak. Treba sliješ da ti odgrizo komad, pa onda mi. Da, mislio si na Anju. Da, kako smo uopće došli na to, ne? Nemam pojma, jebote. Martine, ti sjećaš kako smo došli do ove teme, ali, da, ovo je bilo ovaj. A, cijepivo, tetano sam dobio. Da, ajmo ti meni još jedno pivo donesi, a i njemu isto, jer zaslužili smo hladnu pivčugu nakon ovoga. Tad mi je taj tip ono, i onda je bio nadrkan jer sam ja nešto kao... Nadrko je tebe. Ma da, nešto sam ono kao, dobro, daj to, jod je dosta, ne treba mi cijepivo, i onda je ono kao, ne, kao, moraš uzeti cijepivo, bla, ovo ono, nešto kao tetanos, ovo ono, ne znamo kakav je pas, rekao, pa valjda nije divlji, ono, bijesan, kaj ja znam, ono, nešto, ono, od susjeda je, ne znam, znaš. Kao, meni se činio rasni. I najgore od svega, ono, ja kad sam ušao unutra, ovdje se ono kao, kako se to dogodilo? Ja rekao, tjerao sam psa, znaš, ono, da me zadovoljava. Tjerao se pas. Rekao, kao, ono, potukli su se psi u parku i ovaj ugrizu mene, znaš, ono. Ali nisu mi baš vjerovali, brim. Kao, nikad se ne spušta među pse, jebi ga. Ma ne, poslije mi je bilo žao da nisam odmah nogom na penaliju da odleti, znaš, nego ovoga, ono, znaš. U buduće, evi ga, šta? To kad Bill Gates dođe na prenaš. Znači, pazi, moj pas je bio sa mnom i ono nije, bio je na lajni. Ovo se zaletio s drugog kraja parka i počeo, naš, napadat, ono, znači, ono, da sam ga i gurnuo ili nešto, znaš, ne, ono. Pa dobro, šta je završilo, mislim, nije sretno skroz, ali ono. Ma, mislim, onak, znam da od sad, ono, od onda više se ne spušta među pse, ono, onak. Da. Ovo ti je dobro, ovo je neki dobar scenarij, evi ga. Da. Šta smo rekli da ćemo još pričati, sad se totalno ome, ovo je čak i mene omelo, onak, sad ono, da barem ne, sad više nija ne znam što da barem ne ide live, ono, da možemo izbrisati. Imamo dosta tih tema, znaš što sad, šta da god spomenemo, ne može biti... Ne može odmašiti ovo. Ne može biti ozbiljno, ali, znaš, potres, poplave događaju se, sjeća se da su neki... koji su bili i ovdje na crvenom kauču, govorio da će sad krenuti skakavci, pa će se otvoriti pečat 666 bar kod i bo. A mislim, znaš, ono kao, čitam to po fejsu, znaš to ono kao, niz katastrofa, onak, bio je potres, ne prejak, i imamo izmišljenu epidemiju. I u jednom dijelu grada je pala malo jača kiša, znaš, fakat je ono, biblijski razmjeri. Mislim, ono, onak, znaš, kaj se dogodilo točno? Imamo izmišljenu epidemiju koja... Pa dobro, kiša ne može zajebavati, kiša je jako, osmi mjesec je, sedmi, osmi mjesec, kod mene,
pada dosta kiše, mislim sad, da. Nisam stručnjak za kišu u 7 mjesecu, ali ono, čini mi se da dosta to pada. Je. Ja ono, ja sam na Fejsu vidio da je poplava, onak mi je bilo kod mene na kvartu ničak. Koliko ono. Je danas, 22 stupnja, mislim, koji je drugi, treći, četvrti, osmi, ne znam više ni koji je. Da. Evo te, pa nije mi to baš, mislim sad ne znam da se događa globalno zahlađenje. Šta već, ali ono, nije mi baš da je toplo nešto. Evo, samo se mijenja vrijeme svaki drugi dan. Ti misliš da nemam? Pa nisam primijetio, ono, mislim dobro dođe to malo rasklađenje, ono, kazno. A mislim ono, znači, nije nikako ova apokalipsa. A mislim, koja apokalipsa, kao ono, je jedan potres u dijelu grada koji ono, očito ono, nije dobro baš sve zaštićeno pa se malo raspalo i bila je ono, poplava u još užem dijelu grada. Znaš, ono i to onak, nije sad ne znam šta poplavilo, ono, bilo je onak ljudima u kući, dobro, njima je sigurno gadno to, ono, da je ono, voda bila po cijelom kući, to, ali da smo sad nekakvi, znaš, da su to sve nekakvi znaci, kao šta će biti sljedeće, ono, hoće žabe, skakavce, nek, znaš. Miš da ništa, pa to vidim dosta, imam, ne pitajte me, onda, imam dosta prijatelja na Facebooku koji pišu da je ovo znak sudnjeg dana, ne znam odakle mi... Neće mi se odprošiti. Ovaj, od dinosaura. Da, ne znam, ovaj... Pretpostavljam da će ovo sad završiti s tim cijepivima i da je to kraj. Šta kažeš, na ove kad spomenuo sam to, moramo sad zaboravit ću opet. A htio sam ti to pitati, ovaj, obnova, zakon o obnovi, New Deal. Par put smo spominjali ovaj, da je Hrvatska trenutno u situaciji gdje je New York bio 75, dakle, kriza javne uprave. I ako sad ne promijene nešto, neće nikad. Vjerojatno će morati dati masovne otkaze kao tada. I onda smo govorili da je sljedeće što se desilo u New Yorku ajmo reći New Deal za izgradnju. Znači oni su u New Yorku od 76. do 82. dok nije se počeo obračunavati s mafijom. Napravili su New Deal sa ne znam koliko stotina milijardi dolara izgradnja svih onih velikih nebodera. Dakle, to im je bio način da kad daju otkaze javnoj upravi, da s tim velikom izgradnjom da nekako kompenziraju taj dio. Pa mi se čini da smo mi negdje tu, sad to je možda moja teorija koja nije točna. Ali... Da. Ma gle, meni cijela ta priča oko te obnove Zagreba je onak... Znaš, četvrtom mjesecu smo imali vijest da je 3 milijarde kuna lažno uplaćeno nekakvim eko poljoprivrednicima. I moramo vratiti 3 milijarde kuna Europskoj uniji. I nije bilo nekakvih svađa oko toga trebamo li nastaviti davati poticaje poljoprivrednicima, trebamo li dalje ulagati u poljoprivredu, trebamo li ono. 98% tih poticaja su bili lažno uplaćeni, znači 98%. Samo 2% nije. Znači, mi nemamo i dalje raspravu, nemamo o tome. Misliš, lažno, nisu se bavili ekoprivrednom ili su komplet lažno? Ne, nisu se bavili ekopoljoprivrednom i kao moramo, mi kao država moramo vratiti te poticaje Europske unije. Hoćemo mi to vratiti uopće, ne znam. Nemam pojma, uglavnom 3 milijarde kuna je u igri, znaš, 3 milijarde kuna. Jel neko rekao, poljoprivrednici imaju skupe zemlje, skupe traktore, skupe kuće, ovo ono, nećemo im davati više novce, tu su nekakve malverzacije u igri, ovo ono, nije. Ali kad je riječ o Zagrebu, imamo taj nekakav konstantan otpor svemu što se u Zagrebu događa, nekakav te prezir prema Zagrepčanima je prezir prema Zagrebu. I konstantno, znaš, ono, tipa, recimo, gledam, u Dalmaciji dobivaju besplatno masline, poticaje za uzgoj maslina, a zemlja je skuplja nego kvadrat stana u Zagrebu, ono, ako gledamo, znaš. I ono, imaju skupe kuće u kojima iznajmljuju apartmane, pa niko se ne buni, znaš, niko nije došao i rekao, čekaj malo, zašto vi dobivate besplatno stabla, besplatno dobivate dobivate poticaje nepovratne, dobivate ovo, dobivate ono, znaš, sve u redu, ali kad se tiče Zagreba, onda je odjednom, ono, to su bogataši, to su skupi stanovi, to su ovo, to su ono, znaš, ne vidim otkud ta mržnja prema ljudima iz Zagreba, ono, ne vidim otkud taj prezir prema Zagrebu općenito. Znaš, ono, tipa, ono, toga ima na milijone u Hrvatskoj. To je desničar, već jednom sam ja skužio da... Pa da, skužio sam ja, to je malo ljudi. Ja sam to kritizirao, imao sam ja svoje argumente, ali ovi su dosta onako neargumentirano. Rekli su da su to... Partizanski stanovi. Ujehali s konjima, što ima istine do nekada. Pa dobro, gle. Ima, znaš, ono, koliko je njih ostalo od 45. do danas je pitanje. Znači, ono, pitanje je koliko je tih potomaka, tih koji su otimali stanove, a otimali jesu, zna se da su otimali ne znam koliko stanova, sve je jasno, ubijali su vlasnike tih stanova, ti ljudi su protjerani, sve to jasno. Znaš, pitanje je koliko je danas tih ljudi ostalo tamo i pitanje je koliko ima onih drugih. Pa ja vjerujem da je većina tih ljudi koji imaju oštećene stanove, oni koji nisu otimali. Znaš, ali mi sad zbog onih koji su otimali,
nećemo platiti obnovu ovima koji nisu otimali. Znači ono, sad ovih 98% koji su lažirali te poticaje, tj. Te ekopoljoprivredu, neće utjecati na ono, na nove poticaje, ali ne znam, 5 ili 10% ljudi koji žive u otetim stanovima će utjecati na 90% ovih koji nisu. Da, šta mi ti misliš, jel će ta biti, ajmo uzeti u obzir da će Bandić i HDZ biti nekako glavni u tom cijelom procesu, sad ti, jel misliš da u tom kazanu od 11 milijardi eura, ili koliko je već 12, neće biti neke mučke? Normalno da će biti, znači ono, mislim, čim su ono u igri ti spomenuti, jasno je da će se opet prodavati četke za WC po 300 kuna, ali ne znam što se radilo i u Gunji. Da, Anka Mrak. Znaš, okej, ali mislim, znaš, to se radi u cijeloj državi svake godine, cijele godine. Svake godine imamo namještanje natječaja za sve živo, svake godine ono se potroše milijarde na koje kakve gluposti, naš, ali sad odjednom kad je tu riječ o stanovima u Zagrebu, e onda je ono, naš, moramo paziti da se tu da ne dođe do malverzacija, moramo paziti ovo, ajmo ništa ne raditi, ajmo ukinuti, ajmo ovo, ajmo ono, naš. Zašto to u Zagrebu mora biti uvijek toliko, znaš, ono, problematično? Zašto mi vodimo rasprave o tome hoće li se tim ljudima obnoviti ili ne? I onda kao, kvadrat stanova je 3000 kuna. Moj stan, evo, recimo, živim u blizu trga. Mojom stanu nije ništa, moje zgrade nije ništa, mi ne trebamo obnovu, znači nisam subjektivan, nisam ono, ne tiče me se. Ne. Da, kuži, ali ono, hoću reći, sukobu interesa. Ne, nisam u sukobu interesa, ali ovoga, znaš, jednostavno ne vidim zašto bismo, mislim mi, zašto bi Zagreb trebao biti u posebnim nekakvim uvjetima za razliku od ostatka Hrvatske. Znači, abnormalan novac se daje svake godine za razno razne poticaje, ovo ono, znaš, a mi koji plaćamo 18% prireza, mi koji živimo u centru Zagreba, gdje ne možeš naći parking, znaš, gdje ono, živiš među milion nekakvih ono, turista, ne znam čega, mislite kao 3000 eura vam je kvadrat. Pa daj mi prode stan za 3000 eura, evo. Ako mi neko prode stan za 3000 eura po kvadratu, može uzeti pola. Znači ono, ne možeš dobiti 3000 eura za kvadrat, nema šanse. Pa ne možeš, ali znači, gdje nasu taj animozitet, pa ne, mislim, mora biti nekakav ovaj... To je, mislim, čisto ono, znaš, to je neki populizam gdje ono, gdje ljudi idu ovoga, kao ono, mi svi sad smo protiv, pa smo mi svi zajedno, znaš, ono, to je ono, kao ono, imamo zajedničkog neprijatelja. Zajednički neprijatelji su ono, razmaženi bogataši iz centra Zagreba. I ono, okej, činjenica je da kad vidiš da neko ima, ne znam, 3 stana, što je pisalo za onog, ne znam, Vili Matula, ima 3 stana, činjenica je da ti ono, u stilu... Ronja nekako imao neki status, srce zrapajući da je to njegov dom, u kojoj utope svoje emocije, onda ispada da ima 3 stana, a koji mu je sad dom, znaš. Ma znam, ali znaš ono, ali okej. Okay, to je patetika, znaš. Njega se napalo zbog patetike. Ma i mislim da je, moje mišljenje je da strana koja najviše tu kvoca oko toje obnove da se treba obnavljati, je najviše tu licemjerna, pa kažu bogatašima se ne treba obnavljati. Vidi, ako se obnavlja, treba se obnoviti svima. Točka. Ma da, mislim, okej, okay, znaš, meni je okej. Zašto se bogataš ne bi obnovio stan? Pa šta sad, ako se obnavlja svakom iz proračuna i te bogataš upao veće pare u proračun nego ovi... Ne, ono, kao nisu uplaćivali osiguranje, nisu ovo, nisu ono. Gledaj, onak, meni u zgradi niko nije nikad ništa došao, pitao nešto, ono, mi uplaćamo nekakvu tamo pričavu, šta, znaš, nemam pojma šta se događa. Ne, vidi, nam reći o tom dijelu, onima koji su plaćali osiguranje, neće im se nadoknaditi polica, što je meni isto u krivu. Ajmo reći loša stvar, jer ako plaćaš svima, trebaš ovima nadoknaditi policu osiguranja. Mislim, mi su plaćali godinama, zašto sad ti njima? Ako sve plaća, treba svima sve platiti pošteno, a ne se ovo što radi, mislim da to dosta, neću reći koalicija možemo, jer pojedinci ne rade to, ali već neki pojedinci iskaču, ko u živom zidu mi se čini situacija, pa onda neko priča jedno, neko drugo, ali ono, ne možeš reći mi bogatašima, nećemo, šta je bogataš, pa onda taj Matula, kako se zove, on je bogataš, ako ima 3 stana, po njegovoj definiciji bogatstva ima milijune, mislim. Dobro, a gle, znači neko ko ima kuću na moru, prvi red obale, koliko vredi ta kuća? To su 100.000 eura. Znači, on ima i apartmane koje iznajmljuje za ne znam koliko, znači on je isto bogataš. Pa je, ali zašto bi on bio, ako se obnavlja, ne, ali pazi, neko ko ima 100 hektara zemlje u Slavoniji, ima strojeve, traktore, ovo, on je isto bogataš. Ali je, dobiva povlaštenu cijenu goriva, dobiva poticaje, dobiva zagarantiranu cijenu otkupa, ne znam čega. Zašto mi u Zagrebu moramo imati sad nekakve posebne razloge zašto bi se nama država, zašto bi nama država izašla u susret, znaš? Jer ovaj kao proizvodi, znaš, mislim ono, nije fair kad gledaš ovako, znaš, ono, mi sad ono, sami trebamo obnoviti
mislim mi, ljudi kojima je stradala imovina, moraju sami obnoviti. Osim toga nije samo Zagreb, centar Zagreba, ima gore Markuševac, Čučer, je njima je stradala. Pa njima je više stradala. Njima je čak i puno više nego u centru Zagreba. Znaš, ali sad, nažalost, ne brojim se glasove, pa kojih jebe ono. A dobro, znaš, ne znam koliko je doglasova, je to... Pa ja mislim da tu ima, mislim da to... Mislim, meni, znaš, meni je sad, ono, na stranu to što će se stvarno dogoditi, to mene više živciraju reakcije ljudi iz Hrvatske koji su, ono, odjednom sad protiv obnove Zagreba, jer su u Zagrebu partizanski stanovi, bogataši, ne znam, glasači Radničke fronte, ne znam šta, znaš. U isto vrijeme, ono, imaš, onak, u cijeloj obali, imaš identičnu situaciju, ono, ljude koji su, ono, isto tako, mislim, u svim gradovima su uzimali stanove, znaš, imaju skup kvadrat stana, znaš, isto tako, ono, glasuju za koje kakve opcije, ali odjednom, znaš, ono, centar Zagreba je problematičan, znaš, ono, centar Zagreba, ono, moramo svi mrziti, inače nisi, ono, ne znam, pravi Hrvat ili nešto tako. Dobro, mislim da je cifra, je, ovaj, kad su, nekako zadnje vrijeme, kad je ovih 22 milijarde eura poklanja Europska unija, pa sad 12 milijardi vamo, znaš, nekako odjednom, mislim sad, možda sam u krivo, ali mi se čini da odjednom neke cifre, ono, pričamo o milijardama eura, ko da su, ono, neka bagatela. Pa dobro, ovo koliko sam skužio, tih 22 milijarde će biti u, ne znam, 7 godina isplaćeno po ne znam koliko milijardi. Da, da, ali kuće, za nije malo se barata nekim pustim milijardama, ko da se sve se, ja mislim da, vratiti, da se većina mora vratiti, jedan dio ne, bespovratno. Pa da, znači ono, mene živcira me trenutno ta situacija kao prodaj svoj stan, pa ono, sad znači neko koji mi je oštećen stan, ne može dobiti, ne da ne može dobiti 3000, ne može dobiti 1000 za oštećen stan. Znači on bi sad trebao prodati nešto što je netko od njegovih predaka kupio, napravio ili dobio ili nešto, i sad on to treba prodati za nekakvu mizernu cijenu. Mislim, evo, ja sam u situaciji, ono, znaš, da su dolazili ljudi i nudili onako fakat ispod svake razine... Kupite stan od čovjeka ako ima nekom... Ispod pristojnosti su nudili, ono, nekakve cifre. Stavit će Martin dole ovaj da. Hiperlink. Ne, ali znaš koje fore imaju? Kao, ja sam ozbiljni kupac koji onda ti ponudi, ono, dajem ti pola sendviča, tri tramvajske karte, imam, ono, dvene prožvakane žvakače i, znaš, onako, znaš, ozbiljni si kupac, kao, ono, takvim ciframa ti dolazi. Znaš, ali ono, ne da ne možeš dobiti 3000 eura, ne možeš dobiti puno manje. Sad pogotovo ako je ljudima oštećen stan i takve stvari, ne može dobiti ovoga, ne može dobiti ni 1000 eura. Ja sam čuo da su ljudi prodavali ispod 1000 eura kvadrat za oštećene stanove. I sad ti bi to trebao prodati zato da ne možeš, zato jer ne možeš samo obnoviti. Znaš, a onda tamo neka će poplava biti opet negdje u nekom mjestu gdje frajer ima traktore vrijedne 3 milijuna kuna i njemu će se obnoviti štala koja je raspadnuta bila prije poplave, znaš. Ono, jednostavno ono, gle, ako smo obnovili nekakve druge stvari u Hrvatskoj, ako dajemo druge poticaje, onda nema potrebe da se sad svađamo oko Zagreba, znaš. Jednostavno ono, kak je bilo do sad, tak neki ostane, znaš. A ono, a sad ići tu stvarati animozitet između centra Zagreba i ostatka Hrvatske, će doći samo do toga da će ljudi u centru Zagreba se osjećati napadnuto, ko što se osjećamo, znaš. Evo, nešto ćemo sad, mali podsjetnik, ovaj, pošto sam spomenuo hiperlink, vidim da je Martin odmah hvata ovaj sponzorski dio. Europa 92 web shop, mislim da ste, ako ste kupovali kod njih preko korona blokade, preporuka da nastavite to i dalje. Naravno možete otići u poslovnice, ali web shop u linku, bam, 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 ako želite zlatko ja. Tko bi to želio? Da, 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 svako, to je mokri snovi. Mokri snovi, je, znaš što sam ti opijet ovaj? Bilo su nam ovaj zadnji dan, zadnji dan ovih predizborne utrke, kampanje, pardon, Tomašević i ovaj Mila Kekin, i Tomašević te pozdravio, rekao da se sjeća tvoje punk karijere, ovaj, da je to, da si ti bio strah i trepet. Dobro, ovaj, sa kritikama i da su svi bojali, ovaj, svi punkeri grada Zagreba se bojali. Šta što neću reći, pa dojem ovo, kakva punk karijera, šta? Mislim, ma, znaš kako kaže ovo, ono, poverka, šta, kao, ja se sjećam, crna šupa, crna Semfa, rupa. Sjećam ga se ono iz tih punkerskih dana, to je Tomislav Klašić, Semf je kao, da. Moj nadimak. Ono, sjećam ga se ono, to je ono, bili smo svi ono punkeri 90-ih, to je bilo ono, gledaj, znaš, punker je uvijek bilo malo, znaš, nikad to nije bilo puno, nikad to nije bila neka ogromna scena. I sad te grupice od, ne znam, par tisuća ljudi u cijeloj Hrvatskoj, ti onda još izdvoji one koji nisu kao mainstream punkeri. Znači, mainstream punkeri su slušali, ne znam, Sex Pistols, Exploited, ovo, ono. I onda kad uzmeš... The Ramones. The Ramones-e i to, a mi smo kao bili underground punkeri koji su slušali kao tu underground, urade sam scenu, nekakvu anarhističku priču smo furali. I nas je bilo stvarno ono par stotina možda u cijeloj
u cijeloj državi, znaš, ono, i sad od nas par stotina, imali smo te nekakve fanzine, pa smo pisali te ovoga, recenzije na albume, na koncerte, na ovo, na ono, i tu onak, možda sam ja par puta nešto napisao onak malo kritički kad je nešto, kad se nešto događalo, imao sam te, ne, organizirao sam dosta koncerata, imao sam ovoga, to su 90-te? 90-te, ono, sredina 90-ih, ono, mi smo tada, ono, pa ono, znam ono, kad je Oluja završila taman, negdje 95-te, je bilo, bio onaj koncert u Samoboru, ono... Što pričali, bilo je Pitchways. Ona krvava noć vještica kad je bila, ono, to je jedna od situacija koju onak, baš ono se sjećam, znaš, ono, gdje je bilo ono... Da su pričali bili, ali znaš šta, sad ti ideš opet u širinu, da mi pričao o punk bandu, kažu ljudi, imao je ono vrhunski punk band, a ne hvali se s time. Gledaj, znači mi smo, znači kad odvojiš te underground punkere, onda imaš hrpu stilova, znaš. Imao si ono, ne znam, melodični punk, to su bili oni nekakvi, debeli predsjednik. E, ono, takvi nekakvi, to su bili te nekakvi melodični punkeri, onda si imao one nekakve hardcore, ko ono što je bio razlog za iz Kutine, to su ono, znaš, ono gdje oni ono kao, uvijek nekako više glasi, uvijek je ono nešto kao ono, znaš, ono to uvijek bilo, znaš, taj neki ono, i onda imaš, na kraju dođeš do tih krast, punkera, to smo bili mi, to smo mi svirali, zvalo se Krast. I to je bilo ono, znaš, mislim to onak njem... Nešto... To nije slušljivo ono, ali ono... Kako te pa za kitu griza. Pa, otprilike, ono... Znao sam kako vrištat kad me ugrizao, ono, znaš. I ovoga, ono, gledaj, to je bilo onak doslovno, ja mislim, onak 100-200 ljudi u cijeloj državi koji su to slušali, ono, bili smo dobri sa ono Slovencima i tak, znalo je par ljudi ovak iz nekakog okolnog država, ono, to su onak... Koncerti, znači uspješan koncert kad je bio, to je bilo onak 150 ljudi, ono. I to je bilo onak kao, znaš, ono, 150 ljudi je bilo, ono, pokrio sam sve troškove, bendovi su dobili lovu, ono, organizirao sam ih puno, znaš. I ono, radio sam to dosta i ono, kojiš, znak, nije bilo ničeg tad. Znaš, to je bilo, taman rat je trajao još u principu dok smo mi svirali. I ono, kad je rat završio, mi smo bili tad srednjoškolci, znaš, ono, i ono, rat kad je završio, onak, mi smo to nešto tamo organizirali, te nekakve koncerte, znam, baš ta noć vještica, ono, to mi uvijek, ono, došli smo tamo, ono, to je bilo, mislim, danas je teško ljudima to shvatiti, znaš, ono, kako je to prije izgledalo, ono, to nije bilo onak, ko danas, kad, znaš, odeš na koncert, sve, ono, kupiš prek neta kartu, dođeš tamo, nemam pojma, ono, to je, ne znaš kud ideš. Znaš, ono, neko je rekao u Samoboru je koncert i ono, sjedneš na nekakav prevoz do Samobora i tražiš koncert, sretan si jer ti tamo ne napada lokalna ekipa koja te mrzi jer si došao na koncert. Dođeš tamo, tamo je non stop nekakva tučnjava, non stop nekakav kaos, ono, sve, ne znam, svi piju, svi divljaju, znaš, sve nešto ovo, ono. I onda, ono, bila je ta situacija, ono, došli smo tamo ispred te kuglane gdje je trebao biti taj koncert. I murjaci su, ono, murjački auto sparkirani ispred i murjaci nešto divljaju, znaš, nešto kao, oni hoće kao prekinuti koncert, znaš, to još nije ni počeo, oni kao ne daju da se drži koncert. Ono, znači, 95-a, ono, koji, 10. mjesec, ono, noć vješta se, znači. Mm-hmm. I ovoga... 31. Da, 31.10. I ono, mi ono, kao dolazimo tamo i ono, murjaci su... Da, nema, murjaci su, ono, znaš, dođeš tamo, ono, ne znam, na ulazu... Sonjare, komunjare, jebate, pa to je ono, da... Ne, kao... A znaš koja je to scena, dolaziš tamo i onaj Božo Buka na ulazu, tam, znaš, nešto tam pregledava, rulje, znaš, nešto ovo, ono, svi piju ispred i ovoga, i onak, problem je bio u tome jer je na plakatu pisalo kao Šaka nos patos, znaš. Jer kao ono, kad se divlja, kad se trga, onda Šaka nos patos i onda je to bilo bez veze nešto kao taj patos je bila ono problematična riječ, tu je izbilo ono kao nekako sranje i kao i Murija ono nešto tam divlja i kako su oni divljali, znam da je ono, znaš, to je mali prostor bio, to je ovak, znaš, nije to veliko bilo, to je ono ispred te kuglane. I ovak mi tam svi stojimo, mi smo klinci bili. Što ti ješ da je ovo mali prostor? Da. Bilo je Sinkatno veliko pizda. Kao ovo, znaš. I ovoga, i ono, nešto murjaci tam divljaju. I znam da ono, da se ja ono, tip na ono, došao do nas i kao, ajmo, kao razlaz. I ono kao, pa nemam pojma gdje smo, znaš, ne znam kuda idemo. I ono, ja rekao, dobro, reci gdje je bus, pa idemo, znaš. I frajer mi se onak kao, nisam ti ja Zetovac, nešto ovo, ono. I krene nekakva brutalna, znaš, brutalna prepirka. Gledaj, to je bilo malo drugačije vrijeme nego danas, bilo je divlje. Neko je počeo gađati Muri u flašama, znaš, to je poletilo prema Muri hrpa flaša. I u tom trenutku taj murjak vadi kalašnikov iz ovog, iz auta. Ali to su bili oni rezervisti, znaš, s onim francuskim kapama, ono, znaš, oni u sivim uniformama. I frajer vadi kalašnikov i no, to ovako mi sve stojimo tu, znaš.
I frajer je pali Rafala, znaš. Ne znam sad, ne sjeća se iskreno, jer ono kad počelo to gađanje, svi smo se više manje, znaš, ono, skomešali, ovo, ono, je upalio u pod ili u zrak, znaš. Ali je upalio, uglavnom, i strese Rafal i, ono, kaos, znaš, ono, svi bježe, ono, nemaš više nešta čekat više, znaš. I dolaze Alfe iz Lučkog, ono. I Alfe iz Lučkog glome rulju, znaš, ono, i ti vidiš tamo, znaš, ono, dolaze, ono, po ulici vidiš, ono, rotirke dolaze. Ono, Alfe, znači Ante Pavlović i ekipa. Da, da, ono, ali prave Alfe, ono, znaš, ono, ne Ante Pavlović. Na, Ante ono. Pavlović je pravi Alfa. Da, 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 pokoj me duši. Da, da, da se reinkarnire da bude bolji čovjek. Bolji od ovoga što je bio. Da, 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 ne, to je njegova jedan citat. Aha. I ono, koji, znaš, bježemo tam po tom Samoboru, smo bježali, ovi nas ganjaju, to je bilo brutalno, ono, baš bilo brutalno, bilo je ono puno i ono ozlijeđenih, puno uhapšenih i to je tako je bilo stalno, znaš, ti koncerti su bili ono divljina, ono, to nije bilo, znaš, kazan, bilo je drugačije, ali ono, jedna fora u toj cijeloj priči je to da, da smo mi u tom punku, znaš, naučili puno stvari raditi sami. Znaš, ono, ti si ono, sam si izdavao te ploče, sam si izdavao kazete, sam si organizirao koncerte, sam si radio plakate, sam si ih lijepio, sam si ono, ono, ti, za koncert moraš prvo naći prostor, pa opremu, pa bendove, pa ono, to moraš razglasiti. Pa znaš, ono, ti kad to počneš raditi, ti ono, uđeš u te nekakve, ovoga, organizatorske vještine, znaš, ono, ti ono, sam u principu sve, znaš, nema ko, znaš, neće niko drugi, znaš, nas ima nas 50, neće niko to organizirati, moraš ti sam. I onda, ono, počneš to raditi. I kad pogledaš danas, puno ljudi iz tog punka 90-ih je ono, na, znaš, pa ti kad pogledaš i Senf i sva ta ekipa su ono onak, zahvaljujući vjerojatno tim vještinama koje smo stjecali 90-ih, smo skužili, pa ja sam ono, nakon tog punka sam organizirao, recimo ono, vodio sam, ja sam osnovao i vodio one prijatelje životinje, ako se čuo ono. Da, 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 to smo već, mislim da smo nešto spomenuli, ali nismo, nismo išli u dubinu, mislim, već sam bio onaj, u tom podcastu govorio ovaj, da si pionir masa stvari, ono, samo što ti to ljudi ne znaju. Ljudi gledaju ovo, znaš... Pa ono, znaš kaj, ono, ova rulja koja gleda, to su klinci, ono, i sad klinci su nabrijani, ono, jer sam ja rekao da je zemlja ravna, i sad klinci su nabrijani i sad, ono, traže nekakve razloge da, da, da te vrijeđaju, ali ono, znaš, mislim, gle, ono, bio sam i ja u tim godinama, ja sam isto stvari radio, tako da, ono, znaš... Kako je to izgleda, evo, već sam još jedan tu, možeš slobodno, ovaj, 90. organizacija koncerata, to je danas, ono, nije... A gle, ono, bilo je, znaš, bilo je onako. Bilo je teško, znači nije bilo prostora, nije bilo ono, znači nije bilo interneta prvo. Ti si spomenuo, sad sorry, moram te prekinuti tu, spomenuo si band Senfo, odnosno Tomislava Tomaševića, sadašnjeg saborskog zastupnika i Rostuhara, isto je bio kod mene gost, ovaj, jedan naš najpoznatiji putopisaca, dakle to očigledno da je bila zanimljiva ekipa. Ko je bio s tobom ovaj u bendu? Krast se zove, ali ima na YouTube-u tvojih snimaka? Ima. Ono, kod mene u bendu su bili bio bubnjar iz Kawasaki Tripa, jedno vrijeme je svirao s Kawasaki Tripom, a drugi je Dado koji je bio ono pojam zagrebačkog nekakvog punk džira. Dado je ono, mislim, ne, Dado me ne pozdravlja više po ulici jer sam ja otišao u krivom smjeru, ali ovoga, Dado je bio ono, bio je frajer, bio je ono naš, ono, tipa sjećam se, napisam bili na nekoj radionici za nenasilnu komunikaciju. I Dadi u tom trenutku spadne šarafenciger, znaš, s kojim se po cesti... To je ko ovaj macan što je stručan za kriznu komunikaciju, pa vrijeđa žene da se podobe. I ovaj tuč sa ovo, ovo, ovo. Da, žive. Ovaj, to je taj stručan za krizni menadžment, ono, da, da. Da, da, da. Kako se zove onaj pjesnik, ali ti znaš onog pjesnika zagrebačkog, ovaj... On će Mance. Mance. Jesi čuo za njega? Da. Gdje taj, taj, on živ, to, nije? Je, ne znam, ja mislim da je, pa kad nije. Mance. On je imao ono, dva, čuo sam za njega, dva do žitnjaka, nešto kao. To. Da se znali vi za njih ovaj hip-hop scena 90-ih, ono. Vi ste jedni drugi stand grounderi u isto vrijeme. Ali nije, ono, nismo brijali. Znaš, mi smo bili full, ono, znaš, full nepoznato, full underground. To su bili, ono, koncerti po nekakvim skvotovima, po nekakvim, ono, rupama. Uglavnom, bilo sve više manje van Zagreba, jer u Zagrebu nismo imali baš puno... Pa, ne, Medika, je li tad postao Medika? Ma, kako Medika? Medika je iz 2010. ili koje nema pojma. Ujeva te, ono, znaš, ono, nemam pojma. Ja sam novi, ja. Jedno vrijeme je bio skvot, to se sjećam, bio je na taksi remontu na Trešnjevci.
znate to ono, ogroman prostor, ja pojma nisam imao dok mi ovi nisu rekli kao ideš tamo, dođeš ovo, ne dođem, tu do nek... ogroman prostor, zgrade unutra, znaš, bilo su po četvero katice sa zrušenim dekama između to, i hrpa nekakvih radionica i sve, i to je ekipa skvotirala, i živjeli su tam neki, i to ti je ono bilo ogroman, ogroman, ogroman prostor, i onda su počele te šore sa skinsima stalno, znaš. I onda su se, to je brutalno bilo, gađalo su se molotovnim koktelima i zapalili su pola tih zgrada, znaš. I onda kako je to stalno bilo tamo nekako sranje i ono, zamisli gori zgrada. To znam, kad su ratovali. To je bilo, to ja znam. Nas repere nije niko dirao nikad ništa. U Brodu isto bila ta, i bili su i metalci isto na, na zubu, jevi ga, isto. Šta će dođe 2-3 skinsa, ono tamo, ono, nas 50, jevi. Pa dobro, vas neće ni dirati, da. Pa ko će te dirati? Pa i vi niste nekao. Dakle, nekog pipne doće iz kvarta neko, 100 ljudi, polomit će ih sve. Ko što su bilo, ih na kraju polomili. Ja se sjećam. I Dubrava ih je polomila. Bila je ona, bila ona Latinica, znam da su me, tad su me zvali iz KRD-a, nešto ovo, ja nisam bio doma pa nisam uspio ovaj, završiti na kraju tome. Znam da je bila neka evidencija, bilo je 300 i nešto tučnjava zabilježenih te godine. Znači, zabilježenih. Ono, a sad sam misli koliko... Pa u Brodu isto, misliš kod djeca napušiš balon s vodom i onda staviš kamen unutra. Pa da, ali... kao, jedan ti burje ti neće oduzeti ovaj balon s vodom, jer ja ne znam da kamen je, kao, a sjebali smo ih. Ovo je bilo ono, bilo je ono ozljeda ozbiljnih, znaš. Bilo da, bilo je ovamo isto ozbiljnih. Kod nas u Dubravi je bilo popularno, ovaj, klinci uzmu onu vreću crnu za smeće veliku, najveću, jer da je napune vodom. I onda baca se jedna osma kata na parking dole. Kod nas, mi smo imali ovaj zgrada nam je u Brodu, ispod toga je katehetski centar crkva i to je onda smo vjernike gađali jajima iz ebancija. Sataniste, znači. Demoni su vas nagonili. Na... Demoni su vas napadali. Da, da, demoni, kako je, demonizovanje, demonizovanje, kako je da... Da, ali ovo je jedno vrijeme baš bilo gadno, znaš, baš je bilo ono, ne znam, sjeća se par situacija, neki dečko je bio navijač, uopće nije bio u toj spiki, naš ono, punkeri skinsi i bio je čelak, naš, imao je spitku. I ovi su ga neki punkeri su ga vidjeli iz ceste u tramvaju. I nisu znali da nije skins i uletili su unutra s nekakvom kriglom pive, nemam pojma, razrezali su ga policu, znaš, to je ono čovjek ima ožiljke, znaš, ono tako, znaš, bilo su nekakve brutalne situacije. Ono, baš nesporazumno. Ja, ali baš je bilo ono, znaš, ono, što radite, ono, šta se događa, znaš, ono, otišlo je predaleko, znaš. Maha i bok. Pa ono, pa završio ono, je, ono, kad je bila tučnjava na trgu, pa je ovo jedan izbo drugoga, probušio mu plućno krilo, pa je bilo ono par ozljeda gdje su ono ljudi nosili ono nekakve plastične dijelove zamjene za tijelo. Znaš, bilo je baš ono, baš je bilo gadno, ono, baš je bilo brutalno. To je ono, znaš, to je to, taj period poslije rata. Bilo je u Brodu isto, da, bilo je u Brodu isto. Da, da ste bar drogu prodavali. Da, da, jevi ga. Gadno, gadno je to bilo, a bez veze. Ovako zbog frizure. Da, je. Kako si imao frizuru, a? Imao sam irokezu ovako veliko. Pa znao sam. Imao sam irokezu neko vrijeme i onda sam imao nekakve dreadlockse. A bio sam i čelo. Rastafarijanic. Imao sam ja skinhead fazu i to je našo ono bilo. A koju? Gay skins, ne? Da. Sa šarenim perlama je. Kako drugo? Za sam pao. Dugine pertlice. Za sam pao je da bio. Šta ima nešto drugo? Ne, ali najbolje mi je kad sam čuo kao kad su radili nekakvu analizu, kao svi oni najgori skinsi 60-ih, 70-ih, kad je to krenulo, ono kao, su zapravo bili gej. Znači, ono, ono kao, ne su se prikrivali, su se. U Engleskoj, kao. Gledao sam dokumentarac o crnim skinsima. Ma dobro, bilo je ono, naš mislim. U Engleskoj ih je ono ima pukora. Skinsi nisu bili vezani uz bilo kakav ideološki pokret, to je bilo da. Kao nekakva radnička spika, gdje ono, znaš, imaš ono ekipu, mislim, ja ono slušam, mislim, slušao sam te bendove, pa vidiš ono spot, ono, svi su pomiješani, znaš, nema ni ono, imaš ti različite, imaš ono nekakve, one Sharpovce, oni su kao Skinheads Against Racial Prejudice, znaš, onda ono, to su kao protiv rasnih predrasuda, pa onda imaš one kao nekakve naci skinsi, pa imaš ono svakakvih, ono, znaš. A tako i kod nas bilo, ne, ono, bilo ih je više. Pa kod nas uglavnom su bili oni neki ti nacionalistički džini. Pa ja bih rekao da, mislim, ja znam iz Boysa ove skinse i već ono su bili ovi nacisti, ne čak bilo nacionalistički, par, ne baš nacisti. Bilo je koje nešto navijača, bilo je nešto onak, bilo je par ljudi koji su spravili tu spiku kao naš, ta neka radnička špreha ona, ali nije, to, nije se nikad primilo nešto strašno, znaš. Pa da, i to su bili vezani uz Belu Boj, kad sam išao na utakmice, pa su mi to bili kolege. Ali uz Torcidu se ne znam baš da su, ne sjećam se ovaj. Mogu, da se mogu me ispraviti gledati, nisam toliko poznati cene, ali ono. Da, ne znam. Ne znam ovaj.
Evo, šta ima je? Kad će album? Znaš kako, evo vam su mi rekli, kad će album? Čim korona prođe. Ma bude brije, sad zima da bi trebalo. Ili krajem godine, ili početkom iduće. Dobro. S album je gotovo, ali ono, morali smo odgoditi zbog ovoga, zbog čega smo morali odgoditi. Ovaj, u principu, tako da smo ono trebali baciti taj prvi singl već prije ljeta. Pa je to onda sve odgođeno u dogovoru sa izdavačkom kućom i sad smo izbacili jebo sliku svoju malo za zafrkanciju. Da, dobro je prošlo, ovaj vidim da je dosta dobro. Super je, da, super su reakcije, mada nam to nije ono, naš ona slika albuma cijelog, ali super, malo smo svi mi, stariji, deblji, zrekali. Šta kaže Tipora da mu to zadnji spot? Ajde. Ja, je. A dobro, otkazalo se vam neke koncerte, ono je to ono. Pa otkazano je koncerata, ohoho, ono, spušili smo love i love, i zabave i zabave, ovaj. Ali vidit ćemo, možda nešto ovaj sami u nekom našem aranžmanu budemo radili u Zagrebu, bar za početak. Ovaj, tak da... Šta ti kažeš na ovo Nina Badrić i to... Ovaj... A to baš sam ovo kad ste pričali otvoreno. Kopat krompir. Ja jučer buraz, ono, puko sam ko kokica. Kažu, ko, ali mene najviše nađeciralo tu kad kažu treba kopat krompir emotikom, pa ko kopa krompir emotikom za pare? Ja evo, ne znam baš da to ko to, ne 30 godina više nije, ko to kaže da se kopa rukama, a nije kopa krompira. Znaš kaj mene najveće zažavciralo u cijeloj priči? Znači Nina Badrić dođe i kaže, pustite nas da radimo. Znači nije rekla, dajte nam lovu, dajte nam neke naklade. Bespovratne kredite i ovo na otvorenom što je bilo. Nego rekla, pustite nas da radimo, ja odgovaram za ljude koji rade za mene. Znači ti ljudi trebaju, ne znam, zaraditi plaće. Znači ono, mi nam ne date da radimo. Ona nije tražila ništa nelogično, nije rekla ništa krivo. I onda se javlja ekipa i dođi kopat krumpir, a ta ista ekipa... A mi za to poljebavanje bilo, iskreno. Mi za to poljebavanje bilo, to su ono bezobrazne sranje. Ali gledaj, ta ista ekipa koja trola s krumpirom će za mjesec dana blokirat prometnice jer im nisu nešto dali, znaš. A onda bi Nina, znači to bi mi bilo super, da onda Nina napiše kaj je bilo, znaš, ono, dođite kod mene na koncert, slagat binu, pa ću vam ja platiti 300 kuna po danu. Dođi skupit plastiku poslije ovoga. Dođi poslije koncerta pomest. Dođi plastiku skupit kad završi koncert fino, pa odeš, vratiš plastiku i zaradiš lovu. Koja je fora i smijavat se nekome ko želi radit, znaš, ono, i onda kao stalno spominju modnog mačka. Neko, pa kakve veze modni mačak ima? Kakve on veze ima, bilo šta, kao prvo, Nina Badrić ima najvjerojatnije veću vojsku ljudi koji rade s njom nego mi. A mi imamo, kad ideš s bendom, imaš band, imaš, oni svi imaju obitelji, razumiješ, imaš DJ-a, imaš agenciju koja te bukira, imaš izdavača, imaš ljude koji rade na koncertima, ozvučenje, ovo, ono, 100 stvari. Ali svi puše, kad nama otkaže neko koncert, ne popušimo samo mi lovu. Pa da. Nego masa ljudi popuši lovu, ono, cijela industrija puši lovu, ono. I sad uđenom... Ali najveći, znaš šta je najveći bed? Najveći bed... Što ovi jazavci iz stožera kužiš samo plaše, nikad nisu rekli ono, pa dobro daj, ajde napravite koncerte. Uvijek je plašenje. Dobro, ja sam ti rekao za elektroniku ovaj... Dobro, ne, ja govorim, znaš ono, drugo je, mogu ja hip hop party napraviti u bilo kojoj birtiji, dovesti DJ-a, dati mu 500 kuna, buraz imamo party, sve super, sve štima, ali nije to to, nije, ne možeš koncert uspoređivati. Dobro, Šarlode vidi neki, ne znam kako su oni to izveli. Dobro, gle, ne znam, ne znam, ni ne zanima me, to je jedan primjer. Super što su napravili, evo, bio je dobar partij. Super, okej, okay, cool. Ali ti hoću reći, razumiješ kako većina stvari funkcionira, u čem je problem? Sve to što nema više takvih stvari, ono, sjebali su ljeto totalno bez zemlje. Pa da, ali mi znaš... Mi nama starim konjima, a su ovo zadnje ljeta. Ali čak i to što su oni zabranili te nastupe, okej, okay, nego ekipa me nije jasna koja ide... Plaše ljude, kužiš, i ti sad objaviš da ćeš imat koncert negdje, ljudi se frka ih, ne znam, neće ići kupit kartu. Pa ne znamo, će se to održati ili neće. To je onda sranje, razumiješ, jer u pretprodaji ne ode karte, ne odu. I onda, znaš, ljudi ono otkazuju, kao to je, on neće biti žive duše. Nama u drugom mjesecu, ono, kao rasprodana dvorana, super sve, dođemo, rezervacije se nisu pojavile zbog korone, znaš. Pa da, onda otkaže rezervaciju. To ti je to, ali, ono, ali, znaš, ali mislim, hoću reći, ono, Nina nije rekla ništa loše. Nina je rekla, daj, pusti me da radim. Ona, a mislim da je cijela priča ta, niti ona rekla nešto loše, a i ovaj komentar je trolan je bilo. Isto su i mediji, reakcija. I mediji su isto. Ali, da sam ja to rekao, bolio bi kurac, ne bi meni, kao ni nikad ma, prenijeli niko. Ali, znaš, ali ono, mediji su reakcije ekipa. A onda seru, zato što se ona javila,
ona se javila zato što će mediji njenu izjavu prenijeti, moju neće. Pa neće, ne moju. Pa razumiješ me, u tom je fora. Ono. Neko rekao, zašto se nije javio taj radnik koji sastavlja binu? Jer bi ono... A da, super, ono, bi ono svi bi ga zvali na ručak doma, jebote. Znaš, ono bi svi novinari skočili do njega doma snimiti izjavu, jebi ga, jer je on rekao, znaš, da ne mre sastavljati binu. Znači, Nina je napravila dobru stvar, Nina je progovorila kuž za ekipu koja ne mre više nastupat. Znaš, Nina je rekla, gle, pusti nas da radimo, kaj se događa? Plaće, ne zarađuješ ništa, jebote, režije. I onda ono, ona ima haljinu od ne znam koliko, pa nije je ukrala. Ali ona je trebala mu napisat ono, zakopat ću tebe, mater ti ono. Pa kužiš. Ne, ali znaš kaj je pahit ono, krenu s tim. Trebala je ona odgovorit, a ne. Zašto nam ne dedete 90 lipa po kili nešto ono, onda treba ono, kao odi slagat binu i jeboti, znaš ono, kužiš. Znaš, ono, ali mislim, to je meni ono, fuck, jer ekipa me više živcira nego taj troler, znaš. Sad se svađaju svi, svađamo se svi na jesen, se neće niko svađati, niko neće opalajte. Ja, ja mi napiše kao, šta ona nije drugi zanat izučila? Šta, kako nije uštedila milione, ono? Koje milioni ukućba, nismo u Americi jebem ti mater, ono. Zašto nije drugi zanat izučila? I sad onako baš vidim Ninu Badrić, ono naš poslije koncepta, ono ide naš zanat izučavate. Ma ide, studira molekularnu biologiju. I onda ono, kao u slučaju, ako bude kriza... Da nije Džikić drugi zanat. Slobodno vrijeme. Džikić, ali ne, znaš šta, moram priznat da sad dovežemo na ono malo prije... Možda će Džikić imati. Drago mi je zbog Džikića, zato što prvi put je cijenjen i poštovan u Hrvatskoj. To ja mislim da mu je ogroman kompleks bio do sada. Ljudi su ga u Hrvatskoj, znaš da su ga potjerali HDZ-ovci odavde. I sad je u HDZ-u jako cijenjen. Šteta, ovaj. Čovjek 85 lijekova za AIDS izmislio. Jako u HDZ-u cijenjen, evo, kogo je HDZ-ovca da sam pitao. 17 lijekova izmislio za rak. Sjećaš kad su ga potjerali u Njemačku, kad su HDZ-ovci govorili da je komunjara, da je smeće, sad govore da je najbolji znanstvenik u Hrvatskoj, to mi se sviđa, evo. Lavoc je postao influencer. Svi zadovoljni jebate, pa to je ono, znaš šta, čini mi se da je, aj bar kod znanstvenika mi se čini da će ovo biti jedna lijepa priča. Jel se mogu vratiti samo na ovaj režimsku i na otvorenu emisiju? Aha, e, pa... Jel mogu samo to objasniti ljudima ono koji nisu služili? I ti sam te pitat malo prije kad spomenuo, pa se popio sam previše pio, pa sam zaboravio. Jel sam očekivao da će ono zvati ljude, ono, kužiš, ono, koji će reći zapravo mi radimo na terenu, nas ne plaća ministarstvo, nismo na Sisi. Oni su dofurali sve na Sisi ministarstva i ministricu kulture i medija. Aha, to je kao slobode ministrica informiranja. I onda pričaju... Kulture i medija? Da. Otkad to jebate, to je... To ti je ministarstvo istine. A evo, oni sam nija znao, jebate. Aj, ne znaš kulture i medija. Kulture i medija ti se sad zove ministarstvo. Šta je to? Pa jebi ga kad plaća medije, mora ministarstvo mu napraviti, jebi ga. A je, pa da, jebi ga. Onda smo mi u podcastu Slobodni umjetnici, jebate, ja jeste, sam i kultura svi. I medija. Ali kažem, oni nisu nikoga dofurali. Dajte tamo, pare, vamo, oni nikog jebate. Nisu dofurali u tu emisiju ko radi sam lovu. Aha, ko ne dobiva od države, kužeš, nego sam radi lovu, ko što nas milijardu radi tamo. Kužeš? Bilo ono pljuvačina po YouTube-u, Deezeru i to. Ne sjećam se glasno. Znam, oni vole ono, kao Deezer, sad smeta Deezer, Spotify, gdje ljudi objave svoj album i onda ljudi slušaju pa dobivaju pare od toga. Kao, to kom je, to smeta? Pa znali su sratovi, kao neki, kao Zamp, vidio sam da je Zamp se nešto bunio da treba to kontrolira bolje. Znači da nemaju uvid, njima, pazi, Deezer Spotify mora nije dao Zampu. Bura. Zamp te... Deezer Spotify nije dao Zampu Zamp... otvorenu njihovu datoteku. Ko ne zna, Zamp funkcionira, bura, ono, luđe nego mafija, ono. Da, oni da, nas kao štite, a uzme ti 70% tvog ti. Pa ko mafija u Americi, ko mafija u Americi. Znači ono, reke to, ono. Mafija je mila majka, volio bi da me mafija rađe štiti da, nego Zamp. Jebo me pasom. 70% ti uzmu i onda daju 30% ovog ostatka tebi i svima koji ste radili na pjesmi. Da, 30% i onda još vi od tih 30% platite porez. Ali ti misliš da je to gadno? Znaš kaj je ovoga, kad film napraviš, kad ide u kinoprodukciju, ja mislim da dobiš 4%. Pa to kao knjigu, ali? 4%, pa ti vidi jevi ga. Znači ono 4% od ukupnog prometa koji se odradio na kartama. Znači uzme ti distributer, uzme ti kino dvorana, uzme ti sve živo i onda cijela produkcija dijeli nekakvih 4%. Znači ako je karta 30 kuna, jebi ga. Okay, koliko ćeš? Onda ne treba ići u kino kojim jebe mati. Pa ne, okej, okay, znaš ono, mislim i to, jebi ga. Ili treba ići u kino. Pa pura, napravi svoj kanal i naplaćuj, ne gledaj. Ja idem u kino, ne gledaj. Prodaj Netflixu, šta ja znam. Ne znam ko je lud dovoljno da ode u kino gledat hrvatske filme. Pa to je, da, to je trač isto.
Teška psihoza bi to ne vjerila. Pa dobro, vas još deru ono u pičku. Ja, što sam ti reći, šta su još lapredali ono? Ma to su ti, uglavnom ono, uglavnom su se žalili ono, ova Ojdanić, kako se zove, ona se žali. Jera Ojdanić, to ne. Da, mi kao, joj, mi prodaja karata i ovo ono, ali hvala ministarstvu što nam svake godine plaća. Možda se novice, I think so. A što ti neš pipio, neć? Neću. Nije bi ga. Imamo, ne, Maša su tema napisali, pa sad ono, da još nešto, je, da, aha, da ne mogu sad kad ne njega, ali ono, tio sam ovaj, može, propagandni moment malo i to, ba to kad ti dođeš, pa da možeš objaviti grafiku. Joj, hvala ti puno, baš se Zlatan, ono. Ali ne, bio sam započet tamo s njim, ovaj, tamo još malo ovoga. U biti, aj može pauza, HR, a? Aj da te pričekam, evo vidiš, ta rararararara. Koliko ima ono, 560, jel sad tako? To je brojka. Više od 500. Više od 500, aha, to je sad. Podsjeti gledateljima, pauza HR, više od 500 ugostiteljskih objekata i restorana. Ako želite naručiti hranu, to vam je najbolja opcija. Mi se vraćamo ovaj, što sam ti joj rečio, počeo sam pričati što si napravio sve, pa smo stali na punk bendovima, ali prijatelji životinja, to nisam... A gledaj, to je nekako bilo ono logično... Pa ti se nadovezuju kao neprijatelj životinja. Ne, gledaj, znaš ono, mi smo tamo nešto sve ono brijali, znaš, taj punk je bio uvijek ono nešto veganstvo, ljudska prava, nešto, znaš, mislim, to je ono toliko smiješno bilo, znaš, ti ono imaš koncert za 120 ljudi, ako je toliko, znaš, gdje su sve nekakvi nebrijani punkeri, onda ti dođeš ono onak važan, ono, ali 20 ljudi, možda 30 publici, ono, o, ova pjesma je protiv ratova, je, znaš, ono, mislim, je bilo je malo ono smiješno, znaš. A, kao pretenciozno. Malo, znaš, malo. Onako, organizirao si koncert u nekakvom vatrogasnom domu u Dugavama, znaš, ono, radiš za to da se pokriju troškovi, onak, ima 30 ljudi u publici, od kojih su 15 maloljetnici, ono, dve neke pijane butre koje su se došle tam, ne znam, natezat, i ono, i sad ti dođeš gore i ono, ono, mi ćemo srušiti državu, znaš. Tako da bilo je malo smiješno, ali kad ono, kad pogledaš sve to kje smo mi naučili u tom, iz tog punka, ono, 90-ih, ono, se prenijelo, kuš, ekipa radi političke kampanje i dobiju 7 mjesta u Saboru, znaš. A u isto vrijeme mi desnica cvili kao, e, ono, nemamo ni jedno mjesto, dobili smo, ne znam, 150 glasova po izbornoj jedinici. Pa dobro, ali onak, kako? Da, ti Škoro kao, Škoro nije desnica. Ma to, to je... Ja, Škoro ljevičarka. Škoro, obožava Škoru, je. To ignorira. Da, da ga je stalo, ovaj, Roko ga je, ovaj... Ma ne, neš ono, ne, za Škoru mislim, ne da. Ali, no, nema veze, ajde, ovoga, ma da, super, naš, upali su imaju mjesta, odlično, vidjet ćemo kada će biti nakon 4 godine. Jer kod nas repera je bio problem što smo počeli zarađivati lovu, pa nas nije politika. A mi smo bili non-profit, e. Mi smo bili non-profit. Non-profit. I onda naš imaš spiku kao kazeta, ne smije koštati više od 15 kuna. Jebi ga, znaš, ono, ti kad to napraviš, znaš, kad ti daš tiskat tu kazetu, kad kupiš kazetu pa joj daš tamo da se odvrti, da se snimi, kad napraviš omot, košta te više od 15, ali ne smije košta više od 15 jer je više od 15 kao profitabilna cijena. Onda često si u minusu jer ne smiješ kao staviti cijenu. Onda smo radili majice koje ne smiju košta više od 25 kuna. Ali znaš, ali smo ih radili sami. To su antikapitalisti, ja. E, kužiš, što ti je bilo? Baš sam ti reći, mi smo ono turbo kapitalisti bili. Mi smo bili ono... Reš scena. Kapitalisti. Ima ono kukolja u žitu. Da. Ovaj. Ovi su imali miksetu na snimanju našeg albuma, ono, kao, prodali su se, ono, a mi s Kazićem, naš, a Satan Panonski, ono je bio uzor, nije? Ma ne, gledaj, taj Satan je starija puno generacija od nas, znači Satan je u ratu poginuo, a mi smo, ono, praktički počeli svirati tek negdje 94. Ono. Gledaj, to je bila ta neka spika. Mislim, ja ne znam koliko ljudi znaju uopće za Satana Panonskog. Ma znaju, je. Ma znaju. Znači, Satan Panonski se isporavao zapravo na Gigi Allina. Mm. Poslao sam ti ono, ne znam se. Da, gledao sam kako ne pa. Ono je brutala, ono, među, znači, ima dokumentarac. Zove se Hated, ono, znači, ono, Gigi Allin je tip koji je ono, isto to isporavao samo u Americi, ono, i ono, skida se gol, rezo se, ono, obavljao je nuždu na pozornici pa je gađao publiku s tim, pa je onda, znaš, ono, tuko se s publikom, ono, imaš hrpu tih snimki. Ajmo reći za publiku koja ne zna, Goran Bare je teška komercijala za Satana Panonskog. Da, a Satan Panonski je, ono, praktički kopija tog Điđana. A Satan Panonski, ono, ne znam, znaš, on je bio, ono, koliko se nas čuo, bio je gej, znaš, ono, i ubio je čovjek u toj nekoj svađi.
u birti, kad mu je nekomu je napao buraza i on je kao išao braniti buraza, izbio je tog tipa nožem i završio je u ludnici, u zatvorskoj ludnici i tam je kao isporavao tu svoju knjigu, taj mentalni ranjenik, ono, mi smo to ono, ko smo bili klinici, ono, četiri razi osnovne, mi smo to nabavili, tu knjigu, pa smo to čitali, to su bile ono, one pjesme, ono, Lepi Mario i tako nekako. Lepi Mario. Kuš, to je navodno prema istinitom događaju. Kao Lepi bilo. Mario je ono, kulta pjesma, je ono, da, navodno je on kao tog nekakvog dečka tamo na tom nekakvom igralištu, kao znao tražiti da rade te stvari koje su opisane u pjesmi. Ono. Ajde, ispričaj glateljima koje stvari. Pa nešto, kao ima nekakve stihove, kao nešto ono, mislim da je kao ili u igri, uglavnom seksualno. Kova tebi sa psom ovaj. Da, samo ono. Samo malo nježnije. Samo ugodno, samo ono. Samo im je dobro bilo. Znaš, i ovoga. I ono, znaš, čovjek je bio malo ono pomaknut i onda kuš to ono, rezao se na tim koncertima, pa je rekao da će si, ako ima koncert skopat oku, pa je rekao da će se ubiti na koncertu, ovo, ono. I kao u ratu je bio malo možda onako, prema, kao čuo sam nešto isto tako, te neke priče, kao bio prema zarobljenicima malo kao. Aha, malo. Malo ono, kao nestaš, naš. Ustašan. I kao navodno, ono, mislim, priča službena je da je on pao na zamrznutu lokvu i puška mu je pala i ubila ga. Sad koliko je to točno, nemam pojma, ne mogu znati, nisam bio. Imaju razne, da. Raznih priča ima. Raznih priča ima. Tak, da, ono, da je ubio zarobljenike, da onda nisu naši imali s kim zamijeniti naše i tako. Ono, ne znam, ne znam, ne znam, ne znam, ne znam, ne znam, šta je istina, šta nije. Uglavnom, da nije bio sav svoje činjenica, ono, nije bio sav svoj i ono, kuć, ali on je bio totalno druga priča, znaš, to je bilo ono, znaš, mislim, imaš i one bendove koji su bili iz tog vremena, ti nekakvi Patareni i to, koji su bili ono svjetski poznati bend, mislim, u tom džiru, znači, ono, svjetski poznati, mislim, znali su ih ljudi u Brazilu, ali znali ih i 20 ljudi u Brazilu, to mislim, znaš, ono, tako, moj bend isto, ono, izdavali su nam, izdavali su nam, ono, kazete, po nekakvim državama je to slušao troje ljudi, znaš, ono, to nije bilo ono naš mainstream. Prijatelji životinja, svi smo počeli ovaj. A ono, gledaj. Zalaufala su se. Prijatelji životinja, šta onda ima još? Močvaru si spomenuo. A ne, gledaj, znaš što to je bilo Onda idemo još dalje. Pa je podcast vele bi danas, realno, mislim, realno, baratujeć brojkama, drugi podcast pojačeni u Hrvatskoj. Nakon vas. Nakon nas, da. Rekao bi i tu je neke tribina možda. Da, samo čisto sam tu ono, da, vi ste raznolikiji dosta ovaj, od njih. Pa da, vidi, ja gledam oni, i tribinu ono politiku i podcast vele bi ti tribinu gledam, pa onda i Balkan Info da pola, to ono ću vam reći, da. Čisto kad ste močvare tiče, znači ono, ja sam organizirao koncerte i došao sam u kset i pitao sam kao mogu raditi koncerte u ksetu, pravi mi je rekao kao možeš, ono imaš utorak i ponedjeljak slobodan, ja sam rekao možeš ponedjeljak. A to je organizacija močvare. Ne, u utorak su bili ljudi iz Urka, u udruženje za razvoj kulture. I onda sam ja radio koncert ponedjeljkom i utorkom, onda su mi ljudi iz tog Urka došli i rekli kao Zaki radimo različite koncerte, ajmo raditi zajedno. To su punk koncerti, jel? Pa oni su radili nešto svačega, ja sam radio samo punk. I onda ovoga su me nazvali, ono rekli kao daj dođi ovo. Onda sam došao, onda su rekli kao ajmo raditi skupo, ja sam rekao može, nema frke. I onda su rekli kao mi bi otvorili klub, ono. Ja sam ono kao super, kao ja bi radio s vama u klubu, može prva liga. Ja smo išli tamo, preskočili smo neku ogradu u Runjaninu i tamo smo gledali onaj prostor i zvali smo tu ekipu i ekipa je rekla može prostor i onda se otvorila prva močvara, tamo sam ono, tam trgali smo te radijatore, nemam pojma, radili smo tamo unutra i kad se otvorila druga močvara na Savskom nasipu sam isto, znaš, ono radio tamo i radio sam hrpu koncerata u močvara i to tako da ono. Pa ne nabroj neke onaj, ali. Evo, a kaj ti znači, ne znam. A ne znači meni ništa, gledateljima, znači neki gledatelji će gledati njima to zatitra srce na neke koje ono. Netko ko je bio, ko neko ko je bio, njemu je to da to znači, ja pričam o Brodu, elektronski party 90-ih, tamo kraj, meni to super imate kad se pričate. Evo, imam jednu priču realno. Koja mi je ono, onak zapela, ono, koje se sjećam, znači organizirao sam Fuck Off Bolan iz Pule, to je onak dosta popularan band u Hrvatskoj, Vitamin X iz Nizozemske i ove FNC Diverzante iz Dugava, znači iz Zagreba. I kao trebao je biti koncert u subotu popodne i ono Fuck Off Bolan ono došao u Zagreb, ja se ujutro budim, ono budim radio. I ono kao probudim se i ono, naš običaj je bio na tim koncertima da se skuha neka hrana i za bendove i za ono sve, znači ono sve koji dođu tam pred cijelu. Veganska. Veganska, ono, znači ono se neke cuga, da se neke pojede, ovo ono. I kao ja ujutro naš se budim, ono, naš full rano, ono, i kao idem na plac, sad ću ja to neki tamo imam te velike lonce od 23 litara, ja ću to neke skuhati u fura tamo, ovo ono.
I kao i budi me radio, znaš, imao sam na Richteru budlicu 99, a ono neki radio me budio i to jutro me probudi radio i neka ono turobna mjuza, znaš. I ja ono kao, o nije valjda je, i onak nije 10 sekunda prošlo i onak kao, poštovani slušatelji, umro je predsjednik Republike Tuđman, predsjednik Republike Hrvatske Franjo Tuđman. Otkazuj ono, koncert. Otkazano 3 dana, dan žalosti, ja ono kao ne. A vitamin X iz Nizozemske. I ja ono, te sekunde, ne znam, bilo je ono zora, ono, naš, nije još ni dan počeo, ja ono, te sekunde, ono, pak of bolan, ono, naš, rekao, e, halo, jeste krenuli, mi smo već u Zagrebu, rekao, dobro. Sa Hrvatskom ste pričao? Pa, pak of bolan su iz Pule, znaš. A ovaj pjevač iz Vitamina X je Srbin, tako smo pričali, na. I ja ono, kao, naš, rekao, brzo, naš, ono, kao, e, ste vi krenuli, mi smo isto došli, znaš, ja ono, kao, jebi ga, naš, ono. I kao, ovoga, kao, kaj ćemo sad, naš, ja platio sve, ono, naš, ono, naprz, zgubio svu lovu, ono, naš, nema koncerta zabranjeno sve 3 dana. I kao ono, kaj sad, naš, ono, ovi iz Fakobola nam je vele, kao ono, dobro, niš, kao nema veze, kao, mi ćemo tu, ono, ono, idemo nazad. A ovi iz Vitamina, ono, kuć, oni su došli, ono, naš, iz Nizozemske, ono, naš. I ja rekao, niš, ono, kao, nađemo se, ajde, pa idemo na neki ručak, niš ne radi, znaš, sve, ono. I ovoga, odemo na neki ručak, znaš, nešto ja tam to, ono, velim, dečki, gle. I onda još oni se kurče, kao, znaš, nama kad je kraljica umrla, nemam pojma kada je bilo, kao, mi smo, nismo imali dan žalosti. Ja rekao, gle, znaš, ono, aj, poštedi me, znaš, nemoj poštedi me spike. Kraljicu. Ma da, znaš, ono, poštedi me. Imao su redaljku na kraljici kad je umrla. I onda oni kao ovoga, kao, jebote, kraljica. Organiziraju koncert, na kraju su organizirali neki koncert, kao, ono, u nekakvom prostoru za svirku na Kustošiji, kao je bila nekakva kao prostorija gdje su bendovi vježbali, kao, i onda su oni tamo organizirali koncert za onak 20-30 ljudi koji su baš ono bili ono full turbo fanovi, i onda su oni otišli tamo, meni se nije dalo ići, ja sam bio ono totalno ono, daj ono sam daj. Ti sve to platio, boli ti. Ja sam bio ono, dao za putna. Platio sam. Kad najbolje, skupljali smo lovu, to su bili kao benefit koncerti, skupljali smo lovu za onaj Food Not Bombs, znaš, ono, za hrana ne oružje, znaš. I ono, kao to je trebalo biti kao, ono, dijeljenje hrane na ulici veganske, ono, znaš, taj džiri, ja sam za to skupljao lovu i super mi je bilo, i ovaj koncert bi bio bomba, ono, bilo bi milion ljudi, znaš. I ovoga... Šta, hrana ne oružje? Da, hrana. Čuo sam da jedina djeca u Africi koja nisu gladna su djeca ratnici. E pa da, oni 13-godišnji nedrogirani, najbolje. Znači, jevi ga. Dobi džabe drogu i oružje, ono, znaš, ja bi se prijavio. Ne, ali ovo... Ko da su na narodnjake ošlo imao ti. To je ono, to je, da. Evo, mali ja dijelo. Sjećam se, to spominjam podcast, ovaj, kad sam ušao u videoteku, taj prije što je krenula 3 dana žalosti, svi filmovi su iznajmljeni bili. Samo su bila 2 filma na cijelu policu. Ja sam u vojsci bio. Ja. To je Tuđman, ono. U Kroaciji, u Dugavu. Ali znaš kaj je bilo najgore, ono, kuš, bilo je ono, oni su pričali kao joj umro je, joj da čekat će mjesec dana, a ovo je bilo dogovoreno u mjesec dana naprijed, znaš, pa moram s bendovima dogovoriti, znaš, ne moram 2 dana naprijed dogovoriti, znaš, ono, sad je bilo ono, kad će oni proglasiti kao to sve, znaš, kad će to ovo, ono, onako mi je bilo, daj... Umro je drug Tito. Da, ali ono, bilo je ono, petak na večer, ništa, sve okej, okay. Ja ono, to super, i velim ti ono, ujutro, zora, subota, ujutro, i ono, bad, ono, totalni, znaš, a ono, ja sam radio par puta te popodnevne koncerte subotom i super je bilo. Mm. I onako mi je bilo, rulja dođe popodne, odradimo, ono, navečer smo gotovi i doviđenja, znaš. I ovo je bilo, ono, onak, rekao, sad ću napraviti neki full, ono, jaki koncert, ono, FNC Diversanti su bili, ono, popularni u Zagrebu, Fakobolan su bili, ono, super jak band i ovi, kao, ajde, znaš, ono, tipa Vitamin X. Tipa da dođu malo ono, naš, pojačati ono postavu, rekao to će biti bombetina, naš kakva ono. Evo, što je ovaj, ko je izmislio naziv, to me uvijek zanimao, prijatelji životinja. Znaš, danas, to mi danas kona stranka od Nizozemska, prijatelji djece, ono. Znaš kak je to? Da. Moram ide u krivo smjeru, ovaj sam naziv, skroz. Moram dati priznanje, znači izmislio je Davorin iz Osijeka, zaboravio sam Davorinovo prezime, on je bio predsjednik Osječkih zelenih. Davorin Šuker. Da. I ovoga... Davorin Šuker. On i ja smo se bili dobri i ono, onak, mi smo prije toga smo organizirali, kao napravili smo udrugu koja se zvala kao Ljudi za prava životinja, prema onome People for the Ethical Treatment of Animals, znaš, ono, kao, bilo je ono, kao... Gdje su životinje za prava ljudi?
kao Black Lives Matter, no, ne, neću sad, ovo će biti. Ne, i kao to je bilo ono... Ajde, sad kreću, ovaj, da. I onda da prebacimo se tamo, na onu garnituru. Rasističke fore ne prolaze nigdje. I uvijek je bila ta spika kao, je bila ono kao kako je to ime, ljudi neće skužiti kako prava životinja, nek par ljudi je bilo, koja je to prava životinja, znaš, bilo, znaš, ono kao, koji je vaš problem, znaš, nije prava životinja, nek su životinska prava, kuš, znaš, nije ono, jedna životinja koja je prava, nek je, znaš, ljudi, ja na pravo mislim jebem ti ljudi za prave životinje, kako, gramatički netočno. Da, ono, brutalno jebote. I znaš, onda kao... Kad ne znaju ove padeže. I ovo je, pošto tad nije bilo ničeg takvog, znaš, nije bilo tih životinskih prava u Hrvatskoj, nije bilo naš tih organizacija koje se bavaju time, bilo su neke babe koje su ono, udomljavale psiće, znaš, iz utočište to, ono, znaš. Mačke i to. To, znaš, to je bilo plafon, znači bilo se nekako društvo zaštite životinja, to je bilo to. Ono, veganstvo, nije niko znao šta je. Od koje su godine? To je početak 2000-ih? Pa to su ranije, to su 97, 6, tamo, 8. I ono, to ti je bilo ono, brutala. Ti, ono, kad si došao do čan, tražiš nešto vegetarijanstvo. To je kad je Vuco digao ono janje u rukama. Pa, otprilike, tad, kad se kandidirao ono. Ali tad, ono, dođeš u dućan i pitaš za nešto vegetarijansko, žena ti nudi paštetu od piletine, znaš, to je taj džir bio u Hrvatskoj, znaš, tad. I ono, i nije bilo ničeg takvog, i onda ono, i on rekao kao, nemojte forsat nazive koji su nejasni ljudima. Do 2010. nisam čuo za njih da postoje. Luka Oman. Ali ono, bila je spika kao, nemojte kao forsat nazive koji nisu ono jasni ljudima, tipa životinska prava, oslobođenje životinja, takve stvari, nego kao odite s nečim kao kao ljudima, ono, tipa zaštita životinja, prijatelji, zašto životinje nismo namjerno htjeli, jer je to totalno druga priča, znaš, ono, organizacija za životinska prava... Tako ono što si malo prispominjao za ZAMP, kao dolazi za štiti životinje, pa je uzio 70 pašta. Ne, nego... Uzet ću ti šunku. Ti sam dva za buduće, ja držim te sad vama. Kaže, on dvije noge rok. Ićeš dobar život dok te ne zakonjamo. Odražim u dvije noge. Na engleskom ti je to ono animal welfare i animal rights, znaš. I kad imaš animal welfare, to ti je uglavnom ovoga gospođe koje štite psiće, znaš. I ono, u Hrvatskoj su bile žene koje su imale svinje koje su uzgajale da bi s njima hranile pse, znaš. To je taj džir bio, znaš, njima su ono, psi, mačke, jedine životinje, ovo ostalo je hrana, znaš. I onda mi smo došli ono kao u stilu, gle, pa mi... Šta, psi i mačke nisu hrane kao? Da, ono, jednako su ukusni, znaš, ono. Pečenje jednako dobro izgleda. Znaš, ne, i ono, jednako, mi smo bili u stilu ono kao... Pita Kineza, Talijana. Mi nećemo to biti. I kao, ajde, šta je hrana? I kao, mi smo ispurali ono, znaš, moramo nešto napraviti razliku između njih i nas, znaš, a da nije sad ono nejasno rulji, znaš, kako sad oslobođenje životinja, šta bi pričate ovo ono. I onda je Davorin iz Osijeka dao dobru ideju da se zove organizacija Prijatelji životinje, da bude ono pristupačno svima, znaš, da bude ono u stilu kao, prijatelj je dobra riječ, znaš, a ne asocirana sad nekakve ono... Ja nije bilo drugovi životinja. Da, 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 da. Malo je falilo. Životinska fronta. Malo je falilo. Imali smo onaj fronta za oslobođenje životinja, to je onaj ALF, znaš, Animal Liberation Front. Znaš, ne znam, znaš, to je kao, to je četvrta, mislim, najveća teroristička organizacija na svijetu. Partizanska divizija. Da, ono, kao to su ona ekipa koja ruka. Nakon HDZ-a, ovo. Da. Tako da je Davorin je odgovoran za to ime, ali ono, mi smo to ime preuzeli i ono, ispurali smo tu udrugu i kuš, počeli smo raditi. I onako, u vrlo kratkom vremenu, znači ono, ja znam, prvo, bio je problem s tim ljudima za prava životinja, tamo se skupilo ono 10-15 ljudi koji su bili ono uteg oko vrata, znaš, oni su bili onak, napravimo statut udruge i onda oni ono, članak 3 nije dobar, moramo se naći ponovno za tjedan dana da raspravimo članak 3. Onak je bilo, gledaj, kog boli, znaš, kog zanima članak 3. Ne, ti joj opsovati, vidiš. Kog boli John, sa, kog boli John. Opsovo je 20 puta odgleda. Ali sve je onako preka. Ne, ono, kao, i bilo zašto ono... Zašto sad došlo kog psuje? Kao, onda ono, bilo je nešto, znaš, joj, nije ovo dobro, onda, kao imali smo... Logo je trebao biti ruka ljudska i ruka od majmuna koje se rukuju. I onda smo kao to prihvatili, a pazi. I u pozadini Darwinova slika. To smo prihvatili, kao to je bio logo. I onda je neko došao za jedan dana i rekao, ne slažem se s ovim logom, kao logo simbolizira rukovanje, što je ljudska gesta. Životinje se ne rukuju prema tome. Znači, i onda je ono smo morali mijenjati. Ti treba reći, haj, haj. E, da. Tako da bilo je, znaš, i onda ta rulja iz tjedna u tjedan je sabotirala. Možda ovako, da ste bolje, možda ovako.
pasi čovjek da se ližu jezicima. Da se njuškaju. Pa štetu. Kao, to ipak pa štetu tako, znaš, pas, pas te tako pozdravlja. Pa znaš kao da. Pas da ugrizi čovjeka za kurac. Joj, znaš kako je to gadno. Ti nemaš pojma kako je to gadno. Jebote, to imaš ovak... Imaš tragove zuba. Ti, pazi, dođe, znaš, dođeš negdje s tragovima zuba, jebote. Daš, kaj su... Pa dobro, možeš ti doći bez psa sa tragovima da, zuba. Da. Pa, ne mogu reći da bi mi bilo draže. Možda gospođa ima malo težu vilicu. Gospođa ima refleks, znaš kao. Kaj, zaboravila sam te reći da imam tik. Da, da, da. E, da. Aj, šta sad, kako je Geo Luka Oman, ovaj Geon? Njega, znaš, kad spomeneš prijatelje životinja, svima pa, mislim, nikom ne pada njega na pamet ništa. Njega se prvo sjeti. Ne pada na pamet njega. Ništa, a onda ovih 3% koji su čuli zato znaju za Luka Omana. Gle, zašto ono... nema tebe tu jebati? Je li ti bilo kad onako neugodno kao ko je taj Luka Oman? Ne, znaš kaj, on i ja smo si bili dobri. Fakat smo si bili dobri. I ono, on je bio potpredsjednik udruge. Znači ja sam bio predsjednik, on je bio potpredsjednik to prvih 5 godina. Ja mislim da sam ja bio predsjednik, nemam pojma. Uglavnom, on je došao... Pa došel, on je došao jedan dan, kad smo mi to nešto snivali, on je došao nešto kao... Znam da mi na početku... Luka Onan. Da. Na početku mi je bilo ono kao... Bilo mi ono kao, kaj ovaj oče, znaš, nešto, malo je bio naporan, ali onda ono, s vremenom smo kao ovoga, s vremenom smo si postali okej, okay, bili smo si full dobri, znaš, i onda on odjednom, ne znam kaj je njemu došlo, znaš, ja nisam ono, nisam uopće sumnjao da će njemu to doći, znaš, uglavnom bila je neka spika, grad Zagreb ili neko nam je nudio, ali nekakvu bijednu cifru, ja mislim da je bilo 5000 kuna, znaš, u slučaju da mi to primimo, da moramo kao... Raspali se ko živi zid zbog novaca. Ali ono, živi zid se raspao zbog novaca, znaš, zbog love, znaš, ne zbog 5000 kuna. I ono, i ja sam ono u stilu rekao kao, daj, ono kao, ne za 5000 kuna ne može, znaš. I kao, i on je ono, ne, gledaj, treba nam 5000 kuna, mama. I ja sam ono, nešto rekao, gledaj, nema šanse da i mi ono, popustimo za 5000 kuna, ako hoće da se deki dogovorimo, morat će biti nekako zbiljnija cifra od 5000 kuna, koje je vama, znaš. Ovo ono, i kao... O, znači, ono, korumpiran ipak jeste. Ono, gledaj, ako hoćeš da ne radimo, onda ćemo se dogovoriti, znaš. I jer ono, mi smo, znaš kaj, ja sam za 5000 kuna napravio kampanju, sad bez zajebancina, napravio sam kampanju, bilo je 20 jumbo plakata. 20 jumbo plakata za 5000 kuna, na kojima su mi bile manekenke, pjevačice, glumice koje su imale kampanju kao dosta testirane na životinjama. Znači, za 5000 kuna... Ajde, ne nabori neke, s kim si bio surađivo. Znači, bila je ova Anđa Marić, bila je ona Tanja Tušek, bila je ona Blažen Kalajb. Blažen Kalajb, da. Sjećaš se Blažen. Ako ne, ma gle, sve tri su bomba, znaš. Još je bilo par njih. I bila ona, joj, mlađa ženska, zaboravio sam kako se zove. Ona je bila full tad ono ime nekako među manekenkama. Bilo je ono, fakt su bile zgodne. Dobro, ove sve znam, da. I ono, to je bila bomba kampanja, pa to se vrtilo po medijima, znači, mislim, za 5000 kuna smo to napravili, niko normalno nije, ono, znači... A šta oni kao ne nose životinje i to? Ne, bilo je za protiv testiranja na životinjama, kao, bilo je ono spika kao, nemojte testirati proizvode, znaš kaj su oni... To ono, šminka na majmanima i to. Da je samo šminka, to je to, znaš, oni testiraju škare na životinjama. Znaš, ono, režu nekakve zečive sa škarama, pa ono, testiraju žilete, pa onda, ne znam, znaš, ono, rade tako nekakve stvari koje... Testiraju noževe na... Noževe, bez noževe testiraju. Koji kurac, ono. E, užas. I onda, ono, bila je spika kao, znaš, ono... Užas. Rokneš svinju i režeš polutke, ovo... Kad testiraju šampone... Testira pištoje na kraju. Znaš kaj rade, jebate, ovak, kao, uzme zeca, kužiš, otvore mu oči, znači da ne mre zažmirit, i ulije mu šampon, kužiš. I onda zec sa otvorenim okom, par tjedana, razvija mu rak na oku, kužiš. I onda oni kažu, ako u 6 tjedana ne ispereš jebeni sapun iz oka, kao razvijat se rak. Znaš ono... No, to je njemu kaže zecu. Da. Šta zec kaže na to? I onda kao na ovom, na šamponu piše kao testiranje na životinjama, zato da bi se oni, kužiš, da bi oni imali kao opravdanje, znaš, ako neko dođe kaže peče me oko, da oni kažu kao da pa normalno te peče jebiga kad smo mi to testirali na zecu, kužiš, znaš. Znači oni to čisto rade da bi sebi mogli odgovornost skinuti, zato kao testirano je, pa rekli smo ti da ne stavljaš
Da, ja sjećam, ono, gledao Earthlings, ona dokumentarac. Ma dobro, da, da. Kao, ako pogledaš Earthlings dokumentarac, zgadit, više nikad neće s meso. A ja onda, ne, znači, kad mi to kaže neko, ne smijem reći kako se ja ponašao dok sam to gledao. Jebi ga, onda, znači, da bit će ljudi, nisam normalan, pa onda bolje da... Ja nisam to. Ja sam gledao i smio sam se. Ja sam organizirao hrpu tih predavanja. A nije smiješno, jebi ga. Pustali smo. Bio je film, zvao se 1994. Neki njemački film gdje ono prikazuje sata klanja, na što je to ono. E, mi kad smo ono, imali smo u hodanu foru, Oman i ja... To je snuff porn, ono, na dark webu. Oman i ja smo imali spiku, kao ono, počelo bi predavanje, onda smo se nadopunjavali, ono, to je trebalo satima, jebite, mi smo dosta dobro smo to. Jesi ti kad ovaj na svinjokoljama u Slavoniji, jesi bio? Jesi ko mali, jesi držao ono svinju za red? Ne, ja se sjećam se jedne ovako je potresne priče. Mama i prabaka su me, kad je još bio rat, ono, ožao sam u Podvinje, to ti je jedno prigradsko naselje u Slavonskom Brodu. I onda su mi kao pred mojim očima, kao moj naš, moraju te ono, inicirat. Pa su odrezali kravi, ne kravi, svinj. Kokoški glavu. Glavu pa je pustili da leti. Pustili na trči, ja sam plako, ko kišna godina. 5 minuta kasnije ja sam tu glavu nabio na štap i bio se i tresao krv po ljudima. Eto, ništa strašno, znači, sam strah navikao. Ljudi koji su me tječio da ne plaćam su kasnije bježali od mene da ih ne pošpricam. Ono, i smio sam se i ganjao sam ih ono. A dobro, znaš kaj, ovako kad poglaš... Ovo, sad ja nisam ovo trebao reći, ko što ti nisi trebao reći. Da, ali nema veze. Zaj, kurac, reći, sad ja sam ovo trebao. A dobro, nema što. Da, nema veze. Aj, evo, dobro sam par piva. Sljedeći put pijem vodu, pričamo ko da smo kod kuće, šta? Ne, prirodno je to po doma i to tako užeš. Da, da, pa ono. Ono je malo kurcu kad vidim kad natrpa 500 pilića na 2 metra. Ubiješ zeca. To mi je kurcu, ono. I ta piletina, to se prodaje u Konzumima. Znaš kaj, imaju pilu koja ovako vrti se u krug i reže kao vratove pilićima, znaš. I sad ti pilići vise ono, na onim kukama, ali nisu svi jednako visoki i neki se trzaju. Jebe ga, i onda znaš, ono, pola tih glava ne prereže. I onda ti poluživi pilići idu u vrelu vodu gdje im ono, gdje ih urone u vodu da im kao otpadne perje s tijela. Znači ono, prerežeš mu pol glave, on nije mrtav, znači jer mu nije prerezalo vrat, onda ga gurnu u vrelu vodu, onda ga vuku tam dalje. Dobro, to je crnjak. Pa ne, i ovaj crnjak, znaš, sve je to crnjak, a sad... Ali to je ova masovna proizvodnja, znaš, meni je uvijek mišljeno živce kad bi tamo... To ti ja kajem meni, zato što mi ne valja to meso iz masovne proizvodnje. Ma da, ali koliko možeš kupit ovog nekakvog drugog, znaš, meni najviše mišljeno živce... Kupim domaće ovo, di znam buraz da je pile crčalo. Kakav je vegan, kakav je vegan? Znaš koja je razlika, frende? Piletine što mi baba pošalje, neko jebote pravo piletine. Ne, ja sam, znači, postao sam vegan davno. Kad si bio dijete? Kad sam imao 15 godina, znači to je bilo prije uhoho. I ovoga, to sam zapravo postao vegetarijanac, onda sam s 19 godina postao vegan. Pa ne vidite se baš. Pa nisam više. Ali, nije više, ali manje. Pa nije, jeli smo ćevape i svašta. A ne, ja sam bio je kod mene ovaj, riba. Riba se jela, znaš, ali sam... Ali ćevape su se zaraz. Gle, ali znaš kaj, ja sam se zdebio dok sam postao vegan. Probaš ti piletinu kod mene, ćeš probat domaću. Ne znam da sad Crnjak to pričate, ali znaš, ovo je super materijal za YouTube. Kako je vegan, koji je cijeli život vegan, bilo prvi put probat meso? Ajde ispričaj tu situaciju. Evo, znači prvi put kad se probao sam povraćao, ali nije bilo zbog toga. Ne, ja sam do 15. godine, ali znaš, ono, s 15 godina sam prestao, znaš. Aha. I onda koliko to ima sad već? 25 godina nisam jeo ništa, znaš. I šta, gdje si prvi put probao? Znači, prvi put mi je bilo, išli smo snimati reportaž o onim požarima što su bili u Dalmatinskoj Zagori i tamo kad su ono kao gorjelo je sve dole Dalmacija, ovo ono, i onda smo došli u Kistanje i pozvali se nas domaćine koji su bili super rulja, znaš, ono, i pozvali se nas na večer. Kao inače su meso jedi loši, znaš, kao. Ne, ovi su bili super. Kao naglašavam, super. Dobra mu atmosfera bila, ljudi. Ne, super su stvarno bili prva liga, ali je bilo isključivo meso, znaš, ja nisam ništa jeo. I onda mi je Marko Jurić, ono, mi je rekao kao, ono, nemoj biti seljačina, kao, ljudi su pripremili za nas, kao, neće se uvrijediti, nego, znaš, ono, kao, nije pristano, jebi ga da ti sad tu glumiš kretena, znaš, ovo, ono, kao, probaj nešto ovo, ono. Ja sam probao jedan ćevap, ono, kao, u stilu, kao, znaš, da se vidi da sam ja to uzeo. I, ovoga, i povraćao sam cijelu noć, znaš, ono, ali, ovoga, na kraju nisam povraćao toga. Znači, bio je virus neki. Uglavnom, čovjek koji je pripremao, to je bio bolestan. Isto to što sam imao ja.
Ali ono, to je brutala bila, znači ono, ja sam ono, eksplodirao sam ono, sve iz mene izlazilo na svih strana. A to je ova crijevna viroza. Crijevna viroza neka bila, 24 sata. Ali ja sam mislio da je to od tog čevapa, znaš, ono, ja sam proklinio. Znači, kad ćeš povraćati, rekao, srati isto jevo, vrijeme. Pa, znaš, bilo je ono kao... Ja na akuaciji povraćam, sedam u isto vrijeme i super. Ma da. Ajde, nastavim. Ne, ovo je bilo brutala. Kad otpusti dihtunge sve. Ovo je bilo ono, znaš, rekao je, evo ti, nemam više nikad to približio sebi, ovo ono. I kada je to bilo? Pa kada je to bilo, pičku, ne znam. Prije par godina kad je ono, kad su ovi palili, ovi klinci iz Srbije dolazili. Znači, to već, pa ti zadnji put kad si bio u podcastu si bio izašao iz ormara, ali nisi nikom rekao. Mislim, ili ušao u ormare, ne znam sad. Kad je zadnji put bilo? Pa ne znam, ono, ne sjećam se. Da, ajde, pusa to, ajmo nastaviti mi. To je bilo, ne znam. Ajde, nastavi ti sad. I uglavnom, to je bilo ono, onako, rekao sam, nema šanse, znaš, nikako je više, nikad, ono, ovo se napravi sad, nikad više. I onda ovoga, znaš kaj, ti kad, bazi, ja sam išao na te turneje sa stand-upom, znaš, to je nekad trajalo po par dana, nekad po tjedan, nekad po dva. Znaš, i ti dođeš, gdje god dođeš, jedeš salatu, znaš. Ovi se tamo ubijaju, nekakve hrane naručuju, sve ono, budalaštine naručuju. Ja jedem salatu, znaš ono, jer pomfri ne znam je li pečen s nekakvim ovim onim. Znaš, nešto ovo, ono, nemaš niš jest, jebi ga, znaš. I ja ono rekao, gle, ono, jeo sam salatu. I onda sam na te nekakvim veganskim grupama, znaš, ono, rekao, gle, Ruljo, imam fakt, ono, problem, znaš, ono, ne znam kada radim, jebi ga, znaš, ono, jedem samo salatu, znaš. I onda mi je jedan tip napisao, uzmi kikiriki pa ga gricke. Onako mi je bilo, pička ti materina. Odi kopat krumpire, znaš, pederu. Znaš, rekao kao, da grickam krumpire, ovaj, kikiriki, znaš, pa jedan tijan dan na kikiriki uđet, kaj si glup, koji je, znaš. Znaš kako ovaj moj bubnjar iz Funkstera Robi, evo, kaj je car isto, vegan, burazon. Kad negdje ide se na gažu burke, on fura, ono sa sobom porcije čovjek. Nakuha si ovo, ono, svega i svačega i fura. Je pa, a jebi ga! I šta je, odlučio si, sad ću. Ne, tad je bilo, znaš, tad sam bio ono, u kolebanju, znaš, bilo je ono, kao... I onda, znaš, bilo je non-stop situacije, bio je neki sajam, one vegetarijanske nekakve hrane na trku i onda je kao, nisu dali da bude zvijezda tamo, znaš, ova majoneza. Jer kao oni imaju i vegansku i ovu nevegansku. Ja sam ono popizio sam to i rekao sam ono, pa dobro imam mater kao ono, pa onak, zaki ne damo ljudima da budu tamo, znaš, proizvode vegansku majonezu i oni kao, oni su ubice, pić, ovo ono, znaš, ubijaju jaja, ubijaju kokoš i ovo ono. Ja onak, pa evo te, nije važnije da imamo trenutno tu vegansku nekakvu hranu, nek da se vi bahatite i sabotirate, znaš, ovo ono. Kako oni ubijaju? Ne, znaš kako je to išlo. Za vegane su najgori vegetarijanci, a ne meso jedi. Znaš kaj, veganima ti vegetarijanci su ono, ne, bez jebanci, stano, veganima su ti ono, vegetarijanci ono stilu kao, aha, napravio si taj jedan korak, ali ti je taj drugi korak pretežak, ha? Znaš kao ono, znači nije ti betka i kokoš cijeli život u kavezu, tam, ovo ono, i kaj je ovu kravu muzu i kaj tamo mire, neke ovo ono, znaš. To ti kao kod u Brodu kada si gej, a ti samo jebeš ili ti puša, znaš, ako ti ne, ako tebe ne jebu, onda nisi pravi gej. Ne, nije baš tako, ali... Ovo je možda mrvicu, ono, znaš. Ne, i onda, znaš, ono, bile su te stalno, te nekakve spike, znaš, ono, tipa, ono je Alpro soja, oni proizvode sojino mlijeko, i onda je kao njih je kupila nekakva mliječna industrija, onda su ovi kao počeli sabotirati sojino mlijeko, onda mi je bilo, pa dobro jebate, ono, hoćete sve sjebati, znaš, hoćete sve uništiti, znaš. Nema više ni jednog proizvoda jebate kojeg možeš kupiti, ono, nigdje, znaš. Bojkotirate. I sve je 300 puta skuplje, ne mreš. Na kraju će morat robotskim rukama raditi, ako čovjek dira svojim, onda to nije vegansko. E, znaš koje su to spike bile, e, popizio sam je naput, kao, bila je situacija kod mene na kvartu, kao, otvaraju nekakav, kao, fast food i piše imaju falafel. I ono, a falafel je ono od slanutka, i ja došao i rekao kao može falafelovi, ono kao joj nema potražnje. I ono, znaš, rekao dobro, napravit ću ja potražnje, znaš. I ono svaki dan tamo, e, može falafelovo, i ja na ne... Kao onaj mali pekari s kiflama. Sto kifle, kao kome ćete to prodati. Da, da. Ne, ali znaš, ja ono svaki dan može falafelovi, ono kao dobro može, znaš. I napravim mi falafel, ja drugi dan, odmah na taj dan na mrežu, i rekao ono, Ruljo, svi na Kvatrić, tražite falafel, da imamo falafel, falafel još bio ono okej, bio je ono full i jeftin. Sve ono i rekao daj da napravimo da ima toga po gradu, da se počne to razvijati. I debili dođu, prva dvojica napišu kao čekao sam 15 minuta da mi to naprave, znaš. I onak se mislim,
Onak, jedini, jebati pas mater, ono, jedan jedini u cijelom gradu radi i ti nećeš, znaš, ići tamo, znaš, jer ti 15 minuta si čekao, znaš. Ma nije, laže. Ma, sere, danas je falafel postao ako, ne znam, ko balona vodka. Ma nema, nije. Ono, onak mi počelo sam ići užasno na živce, znaš, počelo sam ići užasno na živce, znaš, ono, kada god napraviš, one seru, znaš. Ali idu one nekakve, ono, znaš, dođeš, moraš se posebno najaviti da dođeš u taj restoran, to se zove VG Raj u piću, znaš, moraš se najaviti posebno, to je na prvom katu nekakve stambene zgrade, rade ono četvrtkom od 1 do pol 2, znaš, ono, i onda u to idu. A da je na inspekciju neko pošalje. Pa, ja sam išao sa Međugorcem, onaj nekakav tamo, neki, ja više ne znam, u blizu trga neke, u biti blizu Cvjetnog trga. Onaj Green Point? Ma ne znam sad kako se zove. No. Tam sam probao falafel, to nije bio falafel. Aha. A ono, ali ovoga, ono što... Ima falafel s mesom neki, nema? Nema. To je slanutak. Ali ono... To je arapsko neko. Arapsko, indijsko, ovaj bože, indijsko, izraelsko. Izraelski. Ali Ljubljani sam jeo dobar, oni imaju... Pa ima to, falafel je okej. Okay, ono, tamo u Ljubljani sam... Falafel mene živcira više zašto je trendy, kao, znaš... Neki je. Skijaš na šladvingu, moraš jest falafel neki, i... Neki je, znaš, mene to ne smeta. Devinu mlijeko jevat. Manje će se životinje pojesti. Ali meni je ono, u jednom trenutku mi je postalo ono... Gledaj, onaj 25 godina jedem smeće, znaš. Ono, žrtvuješ se bez veze, mislim, ne bez veze, onako, okej, okay, meni, ja da mogu sada da mi neko dođe kaže, hoćeš veganske alternative, može. Znaš, ja nemam potrebu jest mrtve životinje, to, znaš, ali mi je previše, znaš, bilo mi je dosta, znaš. Sad ti jeo živ životinje, jevat. Normalno, ono, ti je to. Ali, znaš, a gle, a uvijek, kak ti tijelo govori, jevi ga. Ma ne, nije da ima dana to, kad ne pojede meso, uopće, on mi ne paše ni tamo. Jel kamenica, ja volim kamenice, jes, viš da imam rane po cijelim rukama od kamenica. Rupu sam si probio jer nemam nož do kamenice, evo, ako ne glate, neki imaju gdje se može to kupiti. Probio sam si, ali kamenice su žive životinje, valjda. A dobro, znaš kako... Volim stvarno kamenice, evo. Kod školjke je rasprava, znaš. Ne zna se, i školjke i gljive. Nema, bez jebancije, imaš i gljive. I smokve. Nema, bez jebancije. I gljive su žive. Imaš smokve, zato kad u smoku dok je cvijet uđe osa, i polomi krila ili tak nešto i onda ostane unutra i onda kad se smokva razvije u njoj ostane osa, onda to više nije vegansko. Bez zezanja, znaš ono, ono, to sam čuo, da, to sam ti pa rekao. Dobro, ne, nemoj, znači, ja svaku smogu što pojedem, jedem osu. Ne svaku, ali ono, znaš, ima... A jebote, ono... Ali onda oni kao samo neće... Samo da neće dok pišaš ovaj. Ne idem pišat, idem. Aha, idem, ja ću morat ić. Morat ću, ja još, de, moram sad ispričat odradno, ovo. Odradno. Ajmo do kraja ispričat za jedanje. Znači, ovo je prvi put da imamo podcast u vegana koji više nije vegan, pa to je ono... Ja bih se volio vratiti na veganstvo, znači to je ono, znači meni nije mi bad veganstvo kao veganstvo, nego mi je bad bilo to kao onak ne mreš nigdje ništa pojest. Kao da imamo nekog iz radničke fronte da je bio na fronti jebate. I da je radio. I da je radio. Nego iz radničke fronte morao potražiti posao. Evo za radničku frontu, samo za njih specijalno. Da. Jebi ga, da. E, danas slavimo Oluju, by the way, da. Da, nije još, nije još. Ima dva pa sata. Pa četvrti je, jebiga. Četvrti je, već pa, je pa od jutro sa pet, bolje. Da, to nisam Sam sutra i Target u rođendan, taca sve najbolje. Najjači rođendan imaš. Taca sveta vročka. Da, možemo, ali ne što pričam već dosta dugo, a možemo još pričati. Možemo i... Pa ako neko hoće slušat, kaj? Pa ne, aj ti vegan ovo završi. Pa ne, znaš kaj, gledaj. Imamo 20 tema, nisu spomenuli pet. Gle, kaj se tiče toga... Ti si s onim psom ovaj, si totalno bacio ovog topika. Kad me, znaš ono, kad me ono... Ovaj, pa si totalno bacio razgovor u neplanske ovo sve. Ispriče sad kad si rekao, znaš ono... Dogovorimo nešto i onda je ovdje sve u off topic, ali ne, super je bio razgovor. Ma je, da. I bit će i dalje, ajde pričamo još. Uglavnom ono, znaš, to kaj, ovo, kaj se tiče, znaš, ono... Kad si, ne, pusti kad se tiče, kaj se, šta se, nebitno, što si jeo sljedeće, ovo, meso? Znači, evo, sad ti je bilo dobro da je to, to me zanima. Znači, prvi put kad sam probao, znači imaš te nekakve veganske salame i ta sranja, znaš. I to je onak, jedeš kad nemaš drugo, znaš. I kupuješ to sranje i tješiš se da je to salama. I prvi put, znači u Velebitu tamo. Ima veganski kurac. Prvi put sam pojao sam štitu kruha i gore je bila tirolska salama. E, ja, pa, ali ono, to je bila eksplozija okusa ustima, bez zajebanci, znači to je bilo ono. Če ovo kolega iz kurac. E, kao, bilo je ono,
jebote, salama ima okus, znaš, bez zanci. Znaš, bilo ono kao... To se sjećaš da si ti uzeo sa mnom neku salamu i da se proba salamu. S tobom? Da, da. Ti si me nagovarao na onu janjetinu jedan put, to nisam htio. To nisi, ali si uzeo neku... I s Draganom uzeo, da, da, kao, neću uzeti janjetinu, uzet ću salamu, ja gledam jebote, pa onda ako već idem, ako idem u grijeh, idem u grijeh sa janjetom, jebote, nema me ono, sa salamurom nekom. Ne, ne, nije, ja mislim da nisam, samo s tobom sam, samo ove, šta je ono, bilo brancini, šta? Ne, ne, to je bilo sad nedavno, ono je već da, jako aha, puno, ono, prije davno, još kad si koketirao, to je kao. Da, da, da. Sad ćemo mi u Mekić najviše. Da, da, da. Aha, Mek, da, da. Meni je ono, znaš, bilo mi onak, kao, kolebao sam se, dosta dugo je bilo. Niće Marte s nama, tako Marte? Dosta dugo je bilo. Oha, imamo i ovisnike da, u kući. Ne, ne, a Pintarići ćemo snimati, jebi ga. Znaš kaj ti meni? Brancin je orada, probao si Brancina i oradu i šta no, kažeš ovaj? Pa, ovi... Kod mene je, kod Ivana i ja kod mene. Ja nisam nikad baš nešto ono bio ljubitelj ribe, ali ono je super tvoja Ivana napravila prva liga. Ono. Jel da je bilo baš fino? Baš je prva liga bila. Za prste je to super ribe, ono. I ona ti je ta dalmatinska spika šta je bolje Brancin ili orada, znaš kao, ali jebi ga, to je kod... Da, pozdrav Ivani, bajdeli. Da, evo, pozdrav, pozdrav. Pošto se ne kuži, meni je dobro jedno i drugo. Da, da, i kuži. Udaram sve. Da, da. A ono, znaš, mislim, meni, kad se tiče toga, ja se sad sutra se vratim, ako mi neko, znaš, kaže, gle, znaš, ja sam 100 puta pokušao napraviti neke imitacije mesnih jela, ono, ja sam 25 godina jebote pokušavao, znaš, nešto, znaš, ono, raditi nekakve 100 vrsta zdačina, ovih, onih, dodaj masnoće, dodaj, nikad nije valjalo, znaš, ne samo kod mene, nego kupiš, ono, gotovo je u dućanu, ne valja. Kupiš ono nekakve kao ćevape veganske, to nema veze s tim, znaš. Kupiš ono nekakve... Ali sam zaboravio reći da sam jeo na Velesajmu jednom onaj hamburger. Mm-hmm. I da mi bilo do jaja. Uopće nisam ono, znaš, ono, nakrko sam se ko ono mesine da sam ali, gledaj, Boras, i ukusno je što najbolje. I ukusno je zasitno. Jednom kad to pojedeš ti je fora, znaš. I ono, ovak, jednom možeš a, to... A dobro, jebi ga, neću svaki dan biti vegan. I onda se najedeš nečeg našom. Ja sam onostav bio gladan, ja sam se ono, znaš, ono, znaš, dereš se ko kreten toga, jebi ga, znaš, nekak tamo povrća ovog, onog, znaš, gladan si, jebote, znaš, ono, nemne ti to zasitit, znaš. I onda ono, kuviš, stalno tražiš neke pržene varijante da to te masnoće, da te zasite nešto, znaš, ono, te fali ti okusi. Kaj možeš ti od, napraviti od nekakvog kuhanog povrća, znaš? Ja sam bio više puta, smo gledali kod tebe, imao marat, onaj krv nije voda. Joj, i uvijek, to je najjače. Moram se prisjetiti do ovaj tih veganskih obroka, to je bilo baš ono HC kalorije, znači ugljikohidrati, ono, satiranje. Ali dobro, neke stvari su bile fine. Bez ne, super je, pa ne, ja i dan nazvam neko ponudi vegansku prehranu, ja ću jesti. Ne, one stvari kad sam ja tako super, pravi... Super, ješćemo, sve ćemo, super, jeba, ješćemo, sve ćemo. Je skroz dobra. Ono, samo što je ono, jebote, 10.000 kalorija. Da, ono, jebi ga, znaš, moraš napraviti nešto da bude, znaš, malo ono prženo, nešto, pa sam nešto da neke zapečene. Super zapečne. Je kopa. Nije to bilo toliko loše, znaš, nego nemaš to stalno jesti, jebi ga, znaš, to su mi neke stvari koje se... Da, da. Ja se nisam isključio, ono, je super mi kopa. To je najče bilo ti krvni voda maraton. Ti si, ja ispričam malo o tome. E, moramo još dvije teme, krv nije voda i novo normalno kanal. Sa komičarskom skupinom Klapa. Ajmo, molim te, prvo krv nije voda ovaj. Ma ne, mislim, pazi, mi, ono, radili smo... Evo, Martin je napravio špicu za novo normalno, jebate. Da, hvala ti, dobra je špica, super. Ovoga, imali smo cijelonoćne maratone krv nije voda, prva liga, ono, bilo, cugali smo ono nekakvu vinčinu, ono je liker od višnje i ono, znaš, ono, rokali po krv nije voda, onda kad nam dosadi malo krv nije voda, prerežemo sa krim timom, da, ono najjače bilo ikad. A ovoga, ja sam bio u jednoj epizodi krv nije voda. Bez, znaš, to je ono da mi neko sad ponudi, ali to sam ono prije. A ime, snima se nova, znaš da se snima nova jebena sezona. Ma dobro, gledaj. Evo, ponudite nam. Ko god, evo, ko gleda, ako zna nego ko snima krv nije voda, ponudite meni, nama trojice, još ti glumiti, možda nećeš. Ne. O, ako nam daju. Ma meni čak nije, nije ni do novaca, hoću glumiti krv nije voda. 50.000 kuna po epizodi. Hoću biti krv nije voda, evo, hoću biti u krv nije voda. Evo, mi ćemo, bit ćemo i policajci i ubojice. I hoću bi bar jedan ono, šuti, kako ide, glupa. Šuti, da, glupa, jedan, samo, jedino što zahtijevam je da mi jedan ovaj, šuti, glupa, šo, da kakide, mi to bude dio. Šuti, ne. Čekaj, kak ide to? Je? Mora mi to biti jedan, mora nam to biti bar jedan pasos, a ovo sve ostalo ćemo se govoriti. Poboga nema ni u crtanim filmovima. Pa ona je nevina. To je zove iz Kalvarije. Kalvarije, da, ajde. E, ovo, krv nije voda naša. Jel ima na pogledat negdje? Gdje ima za pogledat? Nemam pojma, nisam tražio. Ali ovoga, bila je gaža, imao sam gažu, znaš. I nakon gaže mi dođe dečko kojeg znam iz viđenja i kao,
E, ono, imam neku seriju, nešto radimo, nekoj produkciji, hoćeš glumiti. Ono kao svi ostali su već glumili kao komičari, znaš. I ono, kao, kakva serija, šta ovo, ono. I on mi kaže, ja to nisam gledao, znaš, kaj ja znam. I on ono, veli, to ti niko ne gleda, to ti ide popodne na RTL, kaj ja znam. I ono, znaš, može. I veli mi ono, kao, 2000 kuna dva dana, znaš. Ujevo te, pa to... Pa meni je bilo ono, pa, je preko dobra, dana ja. Za 2000... Dva soma kuna, dva dana. Da, da pazi, bez emancije, znaš, ono, sa, to nije lova da sam znao da... A ja bi besplatno, ja sam kreš da bi besplatno... I da bi besplatno glumio, sad ne, neću baš besplatno. Nije bilo 2000 kuna na kraju, bilo je 3 dana za 3,5 kuna. No, nema veze. Ali ovog nije bilo 2 za 2. Znači, ali ono, kupio me s tim, jebi ga, ja ono kao neki prek dana, znaš, kao, kaj je sad ovo, ono. I kao, i prva liga. Znam, prva Martin, ajde. Dođu po tebe ujutro, otpeljaju te tamo na set. Ti si tamo, sjediš, ono, puštaš, ono, imaš nekakve tamo sokove, kave, ovo, ono. Ručak u restoranima, vozite doma, bolite dupe. Ko filmska zvijezda. E, ko zvijezda si, jebati se, znaš, ono, radiš to tamo debilana. Ko cigan u kusuricim filmima. Meni je bilo, jedino mi je bilo, znaš, ono, tip mi je rekao kao, gledaj, trebamo nešto ovo, ono, ovdje tamo po scenariji, bla, bla, ja sam došao doma, nisam to pročitao, znaš, nemam pojma čemu se radilo. I onda kao došao sam tamo i ja ono pričam s tom ekipom koja isto kao glumi. I ja rekao kao, znate vi tekst, znaš, i oni ono kao, ne, nikad čuli, nemamo pojma ovo, znaš, kao ona, kad dođeš u školi ili na faksu pa pitaš ono ste vi učili, nismo otvorili. I onda prva scena, ja nisam bio u prvoj sceni, oni su bili u prvoj sceni solo, i ja ono vidim, ne da znaju sve, nego ono kojiš doslovno onakak piše jebote iz vode, znaš, ona klasika, ono, a zašto si to rekao? Pa ne možeš to govoriti. Pa povrijedio si me, znaš, ono mislim... Ono... Najbolje su imaju preglumljavanja. Koje se glume, koje glume da znaju glumi to. Ma ne, nema toga tamo, znaš, ali to tamo, tamo je takva atmosfera. Ne. Zašto je to tako? Meni ono, kad je onaj krupni, znaš, kad ideš samo ti i onda... Ja ne znam zašto je on to rekao o meni. Pa ja sam mislio, znaš, ono, to je ono, znaš, ali ovoga, znaš, kad je krenulo, jebi ga, sam bio ono, au, kurac, znaš, ja nisam pogledao, nisam vidio, znaš, nemam pojma čemu se radi. Ja sam ih pitao kao mogu ja to, ono, znaš, odgoditi, kao ne možeš, kao ja sam dobio neku glavnu ulogu, znaš, nešto ono. I kao dobro, znaš, to krene i ono, gled, snađeš se, jebi ga, znaš, ono, čitaš taj tekst, znaš, ono, scena po scena se snima, snima se sve odjednom, pročitaš tih 5 rečenica koje imaš, znaš, atmosfera je takva da te to ne potiče, znaš, na nekakvu pretjeranu kreativnost i glumu i to, znaš, ono, to ti ono, zašto si to rekao? Znaš, i onda ti ono, dobro, kao... Dobro, to je bilo do sad njika epizoda. Ma dobro, ja kad sam čitao, to bilo ja ono, kao... Ja sjećam se MPO, ali njega ne. Bile su drugi komičari sad, da ispadne... Bili su svi, evo. Bila je ova, koja se odgostio, bio je ovaj, Andrea Andraš i ona je bila... Ja mislim da ona bila u Krim Timu, ne znam. A, moguće, moguće. Ono, u ovome su bili više manje svi, ali ono, znaš... Bio je Eminem. Ja čitam scenarij kao... Znači, žena s kojom sam ja u braku, kao ima brata koji je zapravo njezin sin, ja to ne znam, znaš ono bilo ono da šta, šta je, znaš ono, ali ono boli te dupe, znaš odradiš to. I ono nije to bilo ni tako strašno, znaš da mi neko sad ponudi da mi kaže kao, hoćeš raditi to, bam, ja sam tad imao i gažu na večer. Znači odradiš prek dana, odradiš to na večer, gažu boli te dupe. Dobro, ti si imao bomba onaj 100 gaža. Znaš koja je to brutala bila, ono, ja odradim neku idiotsku gažu, mislim da je bilo 15 ljudi, vodio sam nekakav open mic. I ono, ne znam, je bilo 15 ljudi u publici, ja ono, znaš, kao, ajmo sad predsjak za našeg, on nastupa prvi put, da vidimo, znaš, ono, i onak, dođe mi neki čovjek kao, e, mogu pričati s tobom, i ono, može? I on kao, imam ti 300 gaža za ponuditi. Ono, dobro, znaš, ono, znaš, ono, i kao, ono, sam se naguzi se da, tamo, imam 300 gaža. Baš je bilo ono, kao, gledaj, ne, ono, hetero sam, ne, ono, i ono, frajer, ono, neka ozbiljno dođe sutra na sastanak, i ono, da, ja rekao, ono, idem vidjet, znaš, fakt. najbolji posao ikad jebate, znaš, ono, super je bilo, ono, odlično plaćeno, ono, prva liga, sve. Ja čekaj da prekinemo to malo, da se provo kad CBD malo, znaš, moramo malo sponzorski moment, ovaj. Ti prepostavljam jesi, ovaj. Ja sam, znaš šta, ja sam, skužio sam pasivni... Sva sam ulja probao. Pasivni pušač CBD-a, ovaj. Pasivni pušač CBD-a. Vidio sam, evo, star CBD, odnosno podcast minus CBD. Ja volim da ima i THC-a isto. Pa ja isto, da, ali to sam već, ovaj... Ali ovo je baš za liječenje. Spominjao više puta, ali znaš šta, super je stvar, ovaj. Star CBD-er kad nabaciš na odnos sa THC-om, onda baci na sativu.
Kužim. Čak i taj moment je dobar, a ovaj moment je dobar za oporavak, evo. Ti nisi probao nikad? Ne, nisam nikad probao. Na jebi ga, jesi probao šta drugo? Čak to ima dvije vrste da je. Nisam probao ništa. Da, niko nije probao ništa. A mislim... Da, niko nije probao ništa. Nisam probao ništa. Kako ništa? Osim analog seksa ovaj. To sam probao. To si probao, to je najbitnije ovaj. Šta si, ovo, ima, pitao, ovo ima 10%, ovo ima 20%. 20% je bomba, ono, s obzirom da znam kojim radi ulje i bomba ulje. Generalno to je bomba ulje. Ono. Ovo, a 10, ima 5, 10, 15 i 20. 20, da, ovisi nekome, kako šljaka kome, ko treba više, ko treba manje, jel? I cijene više su, treba. I cijene su ovaj, normirane po tome. Ajde, šta si bio spomenuo? Analni seks si pričao. Analni seks i krv nije voda i odlično zvuči zajedno u učenici. Ne, ma ne, da mi neko dođe i kaže da sad radim krv nije voda do kraja života, može potpisati. 300 gaža, to smo počeli. Pa da, to je bilo ono... Novo normalno smo spomenuli. Prva liga. Novo normalno smo to ono sad pokrenuli. Znači, mislim, naš, ono, evo sad, naša, koja vam je ovo godina podcasta? Pite Boga, ovo. Druga, treća. Kuš, znaš, ono, mi smo isto, ono, znaš, počeli neko vrijeme naš raditi, ono, sve to, ono, internet, bla, bla. Znaš, sad je vrijeme za nešto, znaš, da malo pojačamo, pa smo napravili taj kanal Novo Normalno. Gdje će biti, ono, različiti sadržaj, bit će, ono, mislim, ono, ja svojim komičarima radim te neke komičarske skečeve, pa ono, snimali smo neke stvari koje još nisu objavljene, ono, neke degustacije, ono, kada smo degustirali smo onaj džin i ne znam... Ono. Na preporuku gledateljima dodu tamo je i kako ide, ono, lajkaju, šeraju radi algoritma, htio sam reći logaritma. Algoritam. Kakav ovo algoritam tera me da igram? Pa ne, ono, znaš, to bi sad moglo onak, znaš, ono, sad se trenutno još ono ufuravamo sve to, ono, slažemo naš montaže, dobili smo nekakve špice od prijatelja Martina i od Marina. Marina, isto pozdravljam puno, ono, ona me napravio špicu za klapu, on je puno pomogao, recimo, i kod podcasta Velebit. Znaš, ono, ovoga, Marin Bušić, ono, hvala mu puno. Prije ćemo u ovom Q&A-u ima pitanje o podcast Velebitu. Ima pitanje o ravnoj zemlji, pa sam onda te pregao i o koroni. Znaš kaj, za tu ravnu zemlju, ono, naša... Ajde, nema veze, ajde, to ćemo u Q&A, ajde ti samo Novo Normalno. Znači, znaš šta, bit će videa vrlo zanimljivi koji su već snimljeni ovaj. No. Caka je da onaj ko je u videu, da je prvi puta proba nešto. I to je nekako caka, znači nije caka sa degustacije kao takva. Jesmo da zagrlim žensku osobu, ću ja bić. Idem pušiti dok se mi rastu. Fulali smo video sa isprobavanjem mesa s tvoje strane, jebi ga. Jebi ga, ja. Novo normalno bi ono trebalo biti onak dosta ovako... Ima dosta snimih videa, evo, iskreno, treba montažer. Pa, ko bude montažer, malo... najavite se da nam budete montažeri. Za početak, ne mora biti probono, plaći se nešto novaca. Treba montažer da to napravi kako treba, ima već 6-7 videa. Imaju videa, evo što smo... Ima svi... dosta videa koji čekaju, jebi ga, da se to smontira i ono, imamo dosta stvari koje čekaju da... Znaš, recimo, mi smo sad snimali prek vikenda i ono, znaš kaj, skužiš u jednom trenutku da nije stvarno bez veze to da ljudi idu u škole za takve stvari. Znaš, bez zajebanci, ono, skužiš da ne mre sad svako uzeti kameru i snimat. Ne može, ne može. Dobro, YouTube je zahvalan za to kanal. Evo, tu je i Marko Lončar i... Da. Marko, Mio isto, Matić, puno pozdrava, je prva liga, ono Mio, Marko legenda, Mio Marko legenda. Skroz, da. Znači ima tu, Kristijan je bio u videima. Kristijan znači, je prva liga, ono. Da, ima Štofa, tu samo treba to. Ima čak dosta i videa, i Barić je u videu, i Goran Šarić je u videu. Znači radit će se ovi Ilirske gradine po Dalmaciji, po Lici, snimat će se. Hrvatski. Da, snimat će se svašta. Samo treba montažer ovo. A trebamo šteka tih par nekakvih sitnica, ali proradit će to. Treba produkcijski tim koji će, pa tu ima i moglo biti novaca, ono, samo što je ga. Gle, kanal je malo. Ovako nama s Sinkijom i sa Martinom je ga, kad nemaš njih dvojicu, onda možeš dudlat kitu. Da. Mi ćemo i to raditi za videe prvi puta. Evo. Tako da ono, znaš, nekak brinjem nakon sveg tog iskustva koje smo skupili, znaš, ti ovdje, ono u Velebitu, to onak brinjem da imamo ovoga, nekakvog ono mogućnost da se to onak nešto ovoga... Pa da, moj udio u Novo Normalno je da besplatno isprobavam skupe stvari. Da, da, jer se treba se žicat, znaš, žicat, utaliti nešto. Evo, ako ima neko nešto za isprobati, da je hrvatski proizvod, a da je dobra stvar, da pače,
Probat ćemo ovaj absint halucinogen i to već imam dogovoreno. Da. Može Martin evo doći kako bude htio. Ako hoće bilo šta probat, o, znaš, jebi ga. Šta se dogodi na isprobavanju, Martine ostaje na isprobavanju. Da, da, da. Da. Ništa, idemo. Ja, čekaj, na šta sam mislio još da prođemo ono... Jelenu veljaču. Možemo probati, ali mene treba pišat, znaš, to je i mene, ali trpim, znaš, ono, za Jelenu veljaču i za seksizam. Ajde, molim te. A ovo, kao ovaj... Pogledat ćemo vruće hlačice od one neke da. Trebe što ima 17 godina. Zašto nam da. Nosi vruće hlačice ovako ima? A naš meni je to bilo... Zašto nisi djevojka od 17 godina, zašto nisi čedna? Kao sve druge djevojke od 17 ne godina. Ne to, nego naš ono, sve skupa je ono vrlo onak zbunjujuća situacija. Znaš, nije toliko ovoga jednostavno opredijelit se. Znaš, ono, činjenica je da je prilično neukusno kad voditelj nekakvog jutarnjeg šoa komentira vruće hlačice da uživa u njima od nekakve maloljetne pjevačice. S tim da je ona maloljetna još 2 mjeseca ili tak nešto. Ali je sve jedno dosta neopisno. Što si proučio? Ne, vidio sam u komentarima na ovom neko. Čekirao sam par stvari, skušao sam da on ima 2 kćeri. Ono je Davor Meštrović, ili tako? Kaže da je pjevao pred Bidenom sa 20 godina. Bidenom, ozbiljno. Pa tako neka, vidio sam u komentarima, možda nije isto. Oh, yeah. Ja, za Obamu i za Bidena je pjevala. Mala, kako se zove mala? Mija. Mija, Dimšić nije. Dobro, Dimšić čedna. Ne znam, ne znam. To je ova mala što je himnu. Pa da, kaže da je pjevala i za Obamu. Evo, evo, zovu me, zove Sinke. Ajde, Sinke, da čujemo se. Kaže da držiš pivo na kauč, da ne prošliš te pisonu. Aje. Ne. Evo, pozdravite opet. A, pozdravlja i Vua isto, evo, Sinke te pozdravlja. Šta nije bilo dobro? A ne, vidiš da oni to piju garat na moru negdje. Aha, pa zajebava. Hlade ovaj jaja na jugu. Na rubu zemlje je bih. To je to. Big Brother, pozdravi gospodičnu i gospođu, pardon. Ajde, ajde, uživajte, popite vino za mene, ajde. Kaj je bilo, Zorki? Mija, ali nije Dimšić, Dimšić čedna. Zašto ne budu sve pjevačice ko Mija Dimšić da budu čedne? Ne znam ko je ta. Ona sa gitarom i sa dugim suknjama. Ne znam. Iz Osijeka. Ma ne, nisam ni znao, mislim, znao sam za ovu curicu da je bila mala dok je pjevala. Ali ja sam čuo da je pjevala za Obamu i Bidena, ali to možda nije istina. Ali ovo je bilo malo... Ako je pjevala za Bidena, ja se nadam da je prošao prstima. Ja se nadam da je neko bio s njom. Znaš, pa bio je Obama. Ali ovoga, znaš kaj mi je ono, malo je bilo fakat neukusno to da je ovaj komentirao to, ali znaš ono, s druge strane, ta reakcija, to, taj seksizam i to, znaš. U principu, gle, znam da poznaješ LGTB osobe, ja ih poznajem fakat puno. Znaš ono, u komediji ih ima dosta, bio sam s puno njih na turneji. Ja znam i panseksualce. Evo, sve. Ja ne, poznajem panseksualce, poznajem ove LGTB, to jest gej, ono, ne znam te. Ali Edre, ovoga, kao je to. Da. Ali lezbe ne poznaš. Poznajem i lezbike i ono, bio sam na turnejama s njima, spavali smo u istom krevetu, te fore, znaš. S lezbama spavali smo u krevetu. I s lezbikama i s gejevima, znaš, ono, nekad sidu. Nije više lezba, spavali. To sam baš tebe neka koja nepravda, ovaj, ta genderistička. Kad straight muškarac primi kitu, uvijek je gej, a kad lezba primi kitu, uvijek je straight. Koliko straight muškaraca primi kitu, ono, to je onak. Pa, koga lezbi primi kitu. Ali mogu ti reći, jedan put bio sam s jednim Kanađaninom na turneji, on je ono kao kanski komičar, nešto ovo ono, i... A to se turneja zove? Da. Ne znam zašto to se opet pričam, jebi ga, naš opet mi je ono... Ali ovoga, bili smo naš na turneji i sad dođemo u neki tamo hotel, nešto ovo ono, i sad on glumi da ne vre torbu nositi, naš, nešto, ima jednu torbu, naš, i onda kao, mogu ja ponijeti torbu, dobro, kao, okej, ponesem torbu, i onda on kao, ne vre vrata otključiti od svoje sobe, znaš. Kao, mogu ja otključiti vrata, znaš, i ono, dobro, kao, mogu ti otključiti vrata, i kako se ja, mislim, ja ne znam zašto jebu za to. Evo, vidiš, otključavam vrata, i otključam vrata, i kako sam otključao vrata, on me krene kao poljubiti, znaš. I ja ono kao, znaš, ja ga ono kao, kaj ti je ovo ono, i on nešto kao ne seri, bla bla bla, nešto ovo ono, i onak, i ja mu, ono, on je stranc, ne, ja on, znaš, na engleskom pričamo, i ono kao, jel imaš gejdar, jebi ga, znaš, ono kao, i on kao, imam, znaš, i ono, pa kaj ti kaže, znaš, očitanje jebote, znaš, ono, kaj ti kaže, i on kao,
kaže mi da si nakon par piva moj, nešto pička mater. On, znaš, i ja ono, znaš, rekao, gle, Buraz, nema te pive, znaš, jebi ga, znaš, nema. Ono, i ja ono, znaš, dajde, ostavi stvari, nađemo se dole, moramo ići na gažu, nešto ovo, ono. Kaj sam pričao, zakaj sam te počeo pričati? Kaj sam pričao? Nemam pojma sad da ovo ide u smjeru nekom koje zanima gledatelja, ja sad. Seksizam je bilo nešto. Ne, seksizam je ne veljače i onda će preš na pederlu. To. I znaš ono, i onda onak kao, znaš, sjećam se ono hrpe njih, znaš, ono, bio sam i onak. A šta se nisi ispričao, se ljubili na kraju? Ma normalno, ne, nismo ono, ali ja sam otišao dole i rekao sam mu kao kad završiš kao to, dođi dole i onda idemo kao dalje, ne. I onda znam da sam ja vozio kao, znači on i ja smo malo krupniji, znaš, i onda dok sam kao... A bear, to se zove bear. Bear. I znaš, dok sam ja mijenio brzinu, ja sam stavljao u petu i jebi ga, ovako sam ga s malim prstom, bez rebancima, s malim prstom sam ga ovako očešao po nozi, znaš, jer ubaciš u petu, moraš... I on ono, ej, gledaj, ne moramo se pretvarat, frajer mi u autu, znaš, i ono, daj, ono, ako se skulira, jebote, znaš, ono, bilo mi ono, nemam namjere s tom nikakve, apsolutno, onak, slučajno ste očešio si debeli, jebote, da mi sjediš naprijed, znaš. I ono, i uglavnom, htio sam reći kao kako su oni slobodni, znaš, u tom nekom, znači, izražavanju... Homoseksualnom. Da, ali ono, znaš, kod njih nema problema, znaš, ti ako nekom homoseksualcu komplementiraš nešto, on se neće uvrijediti, znaš. Ti ako muškarcu komplementiraš kao žena, znaš, neće se uvrijediti. Ti ako, znaš, žene komplementiraš, ali nekak se shvatilo da je, ako ti kao bijeli muškarac... Što već ima ljudi koji komplementiraju jelni veljači na temelju izgleda, ne znam. Šta sam to istina. Vajda, nemam pojma. Ona. Mislim, znaš, nije ona, ne znam, ružna, znaš. Pa ni, ne, nije ružna, ali nije ni ono što misli da je. Pa ne znam što ona misli da je, ali... Pa ja mislim da je misli dosta da je. Mislim da ona misli za sebe da je gabor i onda ju dignu u komentarima. Mislim da ona za sebe misli da je ono brutalno. Pa nije neka ono, znaš sad ono, znaš, da bi čovjek sanjao, znaš ono, ali nije sad, ne znam. Ellen DeGeneres za sirotinju. Pa Ellen DeGeneres mi je onak, znaš, malo ono... Pa dobro, da, ajde, okej, okay, sorry. Znako, ono, nije mi baš. Pa nije, da. Ali ovaj, ajde, ono, znaš, kaj ja znam, izgleda. Sunčala se u podrumu i to, ali... A ono, gle... Nicole Kidman za retardirane. E, ono, znaš, taj neki džir, mogo bi, znači. Znaš, ali ovoga... I onda ono, ona pokušava non stop, znaš, isfura da je to uvreda kad to rade muškarci. Znaš, kad to rade kao nekakve bijeli muškarci iz pozicije moći, onda je to uvreda. Ali ja sam ono slušao što pričaju gejevi, što pričaju lezbijke, što pričaju žene i to je isto. Identično je, znaš. Identično zvuči, ono, i komentari na tjelesnoj, znaš. Ali crni, mora biti crnac neki, žutac ovaj. Pa, recimo, poznam jednu curu koja... Iz Polinezije. Baš, ne, ona baš ono kao cilja na crnice, znači baš ono cilja. Aha, da. I znaš sad kaj je ona, ne znam, znaš kaj je ona, rasist, seksist, nema pojma, znaš. Ali ovoga, ono... Voli duge kite, ono. Kaj jasno. A uglavnom, ono, kuš, to uvijek je nekak uvreda je kad to rade bijeli muškarci, ali kad to rade svi ostali, onda je to kao, znaš, normalno prihvatljivo. A to je sve opet zato što ona nastoji oslabiti poziciju muškaraca, znaš. Ona nastoji te muškarce koji ono kao stvaraju to društvo, znači mislim ovo zapadno bijelo društvo su stvorili muškarci, nisu stvorili, ne znam, doseljenici ili žene ili ne znam, ono to su stvorili ono bijeli muškarci zapadno društvo, realno. I sad oni nastoje oslabiti to društvo koje su stvorili muškarci time što te muškarce prikazuju kao ili seksiste ili od njih pokušavaju napraviti one muškarce koji, znaš, doma s pregačama peru suđe dok se gospođa vani provodi, znaš. Ja mislim da je druga, ja mislim da oni koji to hvata, što ona kaže da to nisu pravi muškarci, ona odvaja kukolj, ona pomaže pravim muškarcima da odvojimo kukolj od žita. Pa ne. Jer onaj ko smatra da je bijeli muškarac na poziciji moći i da mu je to problem, on nije pravi muškarac. Ne, nisam shvatio šta? Kažem ti, ona ne bi, ajde. Ne, ona krivi kao svakog muškarca koji ono primjećuje ženu da je zgodna. A koji je pravi muškarac, voli kurac, što kaže ona veljača. Pa dobro, znaš, ali se radi se jebiga. Realno. Da. Da. Realno, ono, evo te, pomislim šta. Da. To onako, gledam, delam te kolumne i smijem se. Iskreno, ništa. Idemo u Q&A, ovaj moram pišat ću se, bolim, iako stari moje.
Evo, pozdrav gledateljima i ostanite tu jer će biti prekrasno i no, to je to.